Bam bam. Pozdrav, pozdrav ljudi, gdje ste ljudi, šta ima, što činite? 10 sati, opet ja kasno palim live umjesto ranije, ja sve uvijek po nešto kasno u ponoć. Šta da radim? Samo sekunda da ovdje nešto namestim. Jesi Anđela, čao Aleksa. Dobro večer ljudi moji, dobrodošli na live stream. Vidio 100 ljudi odjednom je, šta će to da bude? Čao Stitch Girl, gdje si Stitch Girl? Natalija Lazarević, pozdrav. Velik pozdrav za Laru, Omara, Uroša, Vukašina, Ivana, Tonija, Veljana, Andreja, Vladu, Fa, Harmonika, Mijat, Lara, Ognjen, Petar, Uroš, Veljko, Brzi, SFVS, pozdrav ljudi, gdje si Andrej, čao čao. Gdje si Anđelice, hello, hello. Šta ima ljudi? E, hvala ti za pet ruža. Evo me, gdje si ti? Evo, muči muku, ljudi moji. Muči muku. Otprilike, ili mi je otišla grafička, ili je otišlo napajanje. Tako da, eto, sad skupljamo ovdje za napajanje. Pošto ne može ovo da tera, prekida mi. Znači, ova grafička što sam je uzeo, ili je nešto do nje. Ili je nešto do nje, ili je do napajanja. U sljedeće nedelje ću da nosim kod Dula iz Axa, ili Exa, kao sekiraša, znate ko je Dula X, da pogledamo grafičku, da vidimo šta nije u redu, ali najvjerovatnije je napajanje, tako da moram malo jače napajanje, da uzmem neko od 1200 W. To mi je problem, nisam baš sad priparama za bacanje, odnosno nije za bacanje, ali za taj neki veći trošak je, već sada se radi. Mijate, pozdrav Mijate Antoviću. Igra je ranked. Pa pazi, mogao sam ranked, a mogao sam i da dižem trofeje. Sad ću, rekao sam, moram na mainu malo više da... Malo više da posvetim pažnju glavnom ovom nalogu. Da pređem 40.000 trofeja, to hoću. I u ranku da se dignem što više. Ovdje, duos. Inače, ljudi moji, izašao je danas video, ne znam zašto je tako loše prošao na Azeroth YouTube kanalu, iznenadio sam mlađeg brata sa Brawl Pass plusom, samo 11.000 pregleda, ja sam očekivao da ćemo imati preko 20.000 pregleda danas. Ali ljudi, mnogo je dobar video, obavezno pogledajte ovaj video što sam izbacio. I zavrte me na Kiku, besplatno je da se napravi nalog. Ako dobijem monetizaciju, bit će svaki dan giveaway na tom live-u, da znate. Spotting pazova, hvala za ružu. Šta ima u shopu? A ima neki skinovi i tako neki oferi bez veze, ništa posebno. Gdje si, Bartule? Igra je nešto drugo, Ivan Kiš, šta na primjer? Melody 20 evra, brate moj. Nemam baš... Ne bi baš da dajem 20 evra na brolera kojeg mogu da dobijem iz kutije. Da li da kupim nov kom DDR5 sa slabijom grafičkom ili DDR4 s jačom grafičkom? DDR5, brate moj. DDR5 je već mainstream i velike su ovaj... Velike su razlike sad sa tom DDR5 memorijom i to.
Melodije sranje, pa šta znam onako. Pa da, dobro, kutije, star dropovi, to sam mislio, znate šta sam mislio, e. E, Ivane, ne slavim ja Uskrs, ali srećan svima Uskrs koji slave. Desi, Mirka, jedan maradski ovaj pjesu, pa naravno duplo brža memorija. Na primjer, DDR4 memorija ti je do 3600 MHz. DDR4 do 3600 MHz. A DDR5 ti ide do 6000 nešto MHz, znači duplo veće brzine ima. Vasilije, hvala, Vasilije. Sisters, hvala za subscribe. Niko, evo me, Niko, gdje si ti? Bukvalno Brawler... Ej, nisam pročitao. Streamlabs te malo... Vrate, one shotom u... Dobio značku, Andrej, kakvu značku? Da nije Vaskrs u maju, druže je katolički... Kod Hrvata. Kapiraš, nije nama i njima u isto vrijeme. U, vidi ti to, rešavamo 5 misija u isto vrijeme. Ja bi uzeo RTX 4060, odličan, Ryzen 5 7600, 32GB RAM na 6 MHz. E, Gojko, to ti je fest dobra konfiguracija. To ti je fest dobra, baš je ludilo TikTok, YouTube. Ivan Kiš, kako misliš? Au, ali Rokaš, koliko splatio to čudo? Koje čudo, brate? Ne, ovaj Doug je pre OP brawler, ja ne znam. Previše OP brawler. Vid, neće da me završi. Ne, umro moj teammate, e. Jesi ide sutra u školu? Pa u Hrvatskoj mislim ne, ljudi, jel raspus počeo u Srbiji? I sad video edit, paja pata, kakav edit? Nikoliću pozdrav, Nikoliću. E, tu stani, jeste, baš tu stani i tu te neću ubiti. Na mom profilu, onaj klip sa mnom i Joelom. Da, ali u Srbiji počinje 27. aprila. Znači, za mjesec dana u Srbiji počinje. Vlada 11, kako si? Dobro sam, kako si ti? Milan Viljević, super si, hvala Milani. Thank you, thank you. Kad će giveaway? Čim budemo prešli 4000 membera u grupi, a već smo na 3600. Znači još 400 membera nam fali na Instagramu. Ko hoće 10 evra Brawl Pass giveaway, nek me zaprate na Instagramu Azaros TV, uđe u grupu AZG Armija i na svaki 1000 membera ja biram nekog od vas i dajem mu 10 evra giveaway. Hoćeš šta je account dati? Druže, jesi ti drogiraš. Ulto živi mog teammate-a, baje, pa to nema nigde. Dan, dan, dan. Ali ja sam kid, kakve veze ima što si kid. Lazare, Ilija, hvala puno za follow na TikToku. Tačkice, hvala puno za follow. Laro, pozdrav Laro. Znaš što ću rekli mojim drugarima, samo da te zaprate. Brzi, hvala puno, brzi, legendo. Pa ti si legenda, brate moj, hvala ti puno. Viktor BS, pozdrav, dobro. Ti me kuliraš, ne kuliram nikog, ljudi moji, ima vas previše, ne mogu da vidim svakog. Znači, bukvalno ne mogu da pročitam svači komentar, tako da nemojte misliti da ignorišem. Imaš neko rang 30? Nemam, Nikola, uskoro ću imati. Baš si odličan, jak si kao Big Majstor, ja. Odli si moram da ti bat slag. Ivan Kiš, hvala Ivane. Na mom profilu edit, pa dobro, pogledat ću. Yes, jopo! Šta ima jopa, brate moj? Milan Vulić, hvala za follow. Niko, ne, igram solo sad, možda ću rank kad igram. Meni je bio flex da sam friend u BS-u, znam Rajke, vrate, mnogima bi, ali ima vas previše i ne dodajem nikoga iz razloga, na primjer, kada mi dođe onaj Piggy Bank otvaranje,
ja uđem, ono mi odmah otvori piggy bank. I ja, i onda ako vas imamo prijatelja, vi meni šaljete invite i smetate mi dok snimam, a ja ne mogu da stavim do not disturb jer sam odmah direktno u tom, razumete? Sam odmah direktno u ušcu cetka, ne pogiba ja, a će poginuti ti. Jedna mi šaljete invite-ove i zeznete mi snimanje. Zato ne dodajem nikoga, samo kad igram sa vama, samo vam pošaljem kod i igram preko koda. O, pogodi me, bra. I staćemo sad. Zamal da me ubio, e. Vidio, 147 HP mi je ostalo. GG. Ima li moderatora? Ljudi, nemojte da dozvolite ljudi da... nemojte da dozvolite da ljudi ovi spamuju. Znači, nemojte spamovati ljudi. Nemojte spamovati. Niko, ne igramo, prijatelju, rekao sam ti. Edgar, ne znam koji je, 25.6. vidjet ću. Možda ih sljedeći live igraš sa nama. Može, Stiču, može. Za vikend ću igrati sa vama. Kasno sam sad upalio live, pa ono... Mejuto Gonzales, hvala brate. Gdje si Gabriele? 100 godina je. Znači ljudi moji, zaprate Instagram Azaros TV, uđite u grupu Azaros Armija za giveaway. Live sam na Azaros TikToku, Azaros YouTubeu, imate tu mnogo klipova o Brawl Starsu i Azaros na Kiku. Kad dođem do 1500 membera, 1500 followera, pali mi tu live. Pali mi tu live. Joj, sad ću da poginem. Ej, jebi ga, šteta. Ovaj... Skupio Melody? Nisam, brate, 20 evra, mnogo košta. Mnogo košta. Odakle jesi ja? Kod Celjeva? Srbija. Druže, izdrži još sekundu, bog te maza. Au, brate, šta je ovo? Au, brate, jel moguće sam uletao između dve vatre? Kaj ćeš dodati? Gdje da vas dodam? Imam nemu kartu, zografiju, imam gradove, reke, tlune, banje, zelje, prećenje, učinim sve trakme da mi ne zapadne šta ne znam, srčika, sun. Ma nemoj zato optorećivati škole onako debilana. Bitno je da prođeš samo. Da, da, Amber je prejaka, nisam je očekivao, još je level 1, razumeš? Ej, pa ne mogu sada ti da ne pobediš nikako. Koliko je zapravo jak ovaj... Chester, brate, jel moguće ovo? Mickey Timeman sa dva easter egga, hvala puno brate za dva easter egga. A ovo je, jel moguće ovo? I nemam dovoljno damage-a, jel moguće? A dobro, to mogu i drugim modovima. No, hoćeš oni, ljudi, igrat ću s vama za vikend. Sad hoću malo da pušam trofeje. Gledam TV-u, ali sam polomio daljinski, pa nema veze gledam na telefonu, šta fali. Ajde, što stalno reject Croatian boy, to sam ja. Druže, rejectam sve. Kapiraš? Ali nije mi nijednom Croatian boy. Poslao invite.
Melody ne vredi novce. Pa pazi, vredi meni kao kreator da snimim video. E sad, kad bi ja znao da će imati preko 20.000 pregleda na tom klipu, ja bi ga kupio. A ovako mi se ne isplati da kupim. Razumeš? Omar Gogić, pozdrav Omare. E, če da ima sad. Imam dve sa Chesterom misije. I Haste, ali Haste. Ja sam da vidim. Znači, Chester. Dobro. Nemoj Melody, moći će bolje za kredite, pa to ti kažem. Napraviš content i sve i na kraju ne prođe dobro i ne isplati to. Pa baš zbog toga, brate, jer evo, izbacio sam danas sa Joelom, kupio sam, dao sam 10 evra za Brawl Pass, kupio mu i samo 11.000 pregleda. Razumeš? Tako da baš ja sam očekivao da će biti preko 20.000 pregleda, ali šta se radi. Proješa Ultras, hvala za follow, 3.8, hvala za follow, Pavle, Nikolina, hvala za follow, ljudi. Ili Kings, čao čao. Koliko imaš brawlera? E, fali mi dva samo. Zapravo, ne, ili tri mi fali. A, kad će više ti nestane taj. Znate šta bi ja radio, ljudi moji? Ovo, kada poginete, na primjer, i kada vas ponovo respona, čim opalite prvi metak, da vam se skine shield. Ja bi to radio. Evo i ovdje, brazeru. Juk, njuk. Ajmo djeknut. Pa šta, ja vidi, još ga napuni. Dobro. Ja sam zapratio, Mustači, hvala Mustači za follow, brate. Koliko evra za fr, ne, to se ne kupuje, druže moj. Markoša, hvala za follow, Tomo, bratnjo, hvala za follow. Rekao se cijavim na IG za Brawl Pass, Evil, nisam ti rekao, druže moj. Nisam ti rekao, lol. Brane, hvala za follow. Rajke, ma kakvi velika zarada, brate moje. Jano, hvala Jano. Advine, hvala za follow. Laro, tri puta sam te pozdravio do sad. Koliko puta treba te pozdravim za jedan live da bi ti bila zadovoljna? Ajde, možda mi objasniš. Zašto ne toraš Brawl Pass? Čuvam za video, brate. To ću sad da snimim. Sutra ili preko sutra. Andrej, pozdrav Andrej. Igraš Čuču, ta Čuču. E, Mustači, hvala brate moj. Dobro, nema veze, prošlo je jedno od 15 dana. Kad ću, otvaranje Brawl Passa možda sutra ili za vikend, vidjet ću, pošto, ljudi. U subotu izlazi mnogo dobar video. Ne znam da li da vam otkrijem samo o čemu se radi u videu. Ajde, na 50.000 lajkova na TikToku vam pričam o čemu se radi u videu koji izlazi u subotu. Znači, lajkujte, udarajte lajkove i reću vam tri stvari samo. Pozdrav, Adine. Joj, izvezno sam se. Ti umrem od poizina, neću, dobre. Kristjane, pozdrav. Prošli live sam bio, ja rekao da nisam u stanju uzeti Brawl Pass, ti si rekao, brate, javim se na IG-u. Ne, to nije tačno, brate moje. Kogod me prati zna kako to, te stvari idu kod mene. Što 10 power upova ima ovaj negativ? Ako sam ti rekao javi mi se na IG-u, to je da ti kažem da nije lepo da tražiš od drugih Brawl Pass i da tražiš od svojih roditelja. Ako tvoji roditelji nemaju da ti, da vam kupe Brawl Pass, onda jebi ga, brate. Što? Ovi druže su prejaki,
Inače, ja Brawl Pass dajem samo na giveaway, ljudi. Lugo mi još se više ne kupuje za Brawl Pass gemovima. Pa da, to jest, to jest. Blago tebi, šta si dobio sve? A ja šipak. Kako miš? Milan Viljevac, pozdrav Milane. Selki, pozdrav Selki. Je se sjećaš Nikole G drame? Ne sjećam se, brate, šta je to, o čemu pričaš? Anel, hvala puno za subscribe, Anele, na YouTube-u. Niko BG, da li možeš malo da se smiriš, brate moj, inače bi morali da te timeoutujemo za ovaj live. Gdje si, direktore? Crki, kako život? Nikako, brate moj. Ide dobro, pa onda loše. Evo sad crkla mi grafička, ili je napajanje, ostaje da vidimo. Amber, fuck. Bravo. I onda mi crkne grafička. Ili, mislim, ili je grafička ili je napajanje. Nešto od ta dva je. Sljedeće nedelje idem kod Ula Exa da provjerimo šta je. Ja tebi nisam molio za Brawl Pass. Dobro, Evil, vjerojatno sam ti rekao to da bi prestao da pitaš, razumeš? Znači, ja nisam crveni krst i ne mogu da vam kupujem ništa, razumeš? Te giveaway što radim, to je ponekad i sve to ide iz mog džepa. A moram ja nešto i da jedem, inače ga živim, razumeš? Može opet pozdrav. Evo, Laro, može time out jedan za tebe od pola sata. Strašno, da. Što ste ljudi toliko bezobrazni, šta vam je? Zašto jednostavno ne možete da uživate u live-u? Vidio, omaš i ja. Jel moguće? Ajde bre, umri više. Ja čekaš Mega Box da se vrate, pa ne vjerujem da će se vratiti, brate. Ne vjerujem da će se vratiti. Ali vidjet ćemo. Koliko dugo ješ Brawl Stars? Pa od 2019. Stanoviček mak, a to je kad jedna osoba lajkuje 200 puta na TikToku. Ljudi, 15.000 lajkova, na 50.000 lajkova otkrivam kakav video izlazi u subotu. Kut je veći hype, pa jesu veći hype. Ali jednostavno mislim da Supercell neće vratiti. Vidjet ćemo, mislim bio je hint onaj u Sands of Time's Brawl Talku. Ali ostaje da vidimo. Da li će stvarno se vratiti kutije ili neće? Sam ispao glup ovdje, ljudi moji, previ. Beži bre, majmune! Svakam u čast, pobij ih on. Na 120 pregleda doniram 100 dolara, Darjene. Kaki 120 pregleda? Beži! Jel moguće, milisekunda fala doživim i on majmun ulazi da se bije. Kakav retos, brate, ja ne mogu verim. Jesu bolji sad dropovi ili boksovi? Pa meni su boksovi bili bolji. Baš mi, baš si mi se sviđa što snimaš live i video. Dobro, Ivane. Ajde, treba da se vrati za mjesec. A ljudi, to je neko pustio buvu, ne zna se to ništa. Opet ja s ovim, a ne može ni isti. Ivan Nena, gdje si bre? Ćao. Vidi ti njega. Alja, će me ubije. Ne! Pucaj, jebem ti! Au, znaš šta. Beži sad odatle. Šta radi, iskoči jedna tebe mačka i šta si uradio? Joj brate, a zašto upadnem stalno s debilima nekim? Moguće ovo, ljudi moji. Moguće ovo. Pa preći pobediti u solo nego u duo. Zovio sam to star dropa, jesam brate, snimio sam video, trebao je da izađe sutra, međutim nisam stigao da ga izeditujem. Tako da će taj video izaći u nedelju. Gdje otvaram 100 star dropa. Luka, hvala za TikTok. U 5 se budim, a u 5, što u 5, brate moj.
Dovla, Martin, hvala puno za follow na TikToku. Na 50.000 lajkova otkrivam kakav video izlazi u subotu. Verujte mi, bit ćete oduševljeni. Šta? Ja sam izbjegao ovdje. Šibe bre! Biba struja, a? Koji ima veći domet. Ne sjedi da ga ubio, je. Ajde bre, dođe vamo. Imamo isti domet otprilike. Idu. I ubi ga ovaj. Bra. Šta je ovaj gadget? Ja ne znam ni šta je ovaj gadget. O, Jesse Orlovićka. Hvala za hard mini. Pa gdje si, brate? Pa evo me, sestro. Šta ima? Spartans! Ovo je BetBlaze25. Pa brate, koji god da kupiš neš pogrešiti, razumiješ? Isto ti je. Nemaš posebnog brolera što dobijaš. Uroš Jelena Savić, hvala puno za subscribe. Dimitrije Aco, te smaraju kidovi. Pa umeju malo da smaraju, evo ga, to su. Više do roditelja. Vidio, za malo dubijem kroa, ne mogu da verem, evo. Šibe bre, Amber! Samo ti juri mene, samo ti juri mene. Bravo! Pa zahilo sam se, šta? Kako si se zahilo, ljudi moji? Da nije overtime heal. A ne znam. Vuk Pro, pozdrav bro. Pro Master, gdje si Pro Master, sam ima pozdrav. Ja nemam TikTok, ma opušteno, nema veze ako nemaš TikTok. Sad sam dobio Lua, čestitam. Da li je Miko dobar brawler? Miko je strašan brawler, brate. MKMK, hvala za follow. Makedonija, Aleksa, hvala za follow. Kako mi je krenuo faks, ne stignem ni u jedan live. E, Orlovićka, mi vjeruješ da je ovo prvi live za nedjelju dana? Znači, nisam palio live uopšte, samo izbacujem klipove. Joj, Dimitrije, ne znam nija, da se ja brže umorim, otprilike. Bila sam u grupi, da, pa da, da. Da, ljudi moji, znači, na mom Instagram profilu AzarosTV imate giveaway od 10 evra, uđete u grupu Azg Armija i na svaki 1000 membera ja biram nekog od vas i dajem mu 10 evra giveaway. I live sam na Azaros TikToku, Azaros YouTubeu, imate mnogo klipova, ovaj sa Joelom izašao klip danas, pogledajte ga obavezno. I zapratite me, napratite nalog na Kiku. Znači, besplatno je da se napravi nalog. A ako dobijemo monetizaciju na Kiku, ljudi moji, ja ću moći... Auuu, sad sam gotov. A kako, brate, pobjegao sam iza? Jel moguće? Ko je govno? Pa pobjegao sam iza, brate, mili. No player no party, gdje si, brate? Dan Sabić, pozdrav. Jesi čuo za Danku Ilić? Čuo sam, brate, podelio sam story. Da pomognem da što više ljudi vidi da bi se našla što pre, ali... Goga Popov, hvala za follow. Feder 5, odmah 32 ili 16. Pa pazi, 16 je sasvim dovoljno. Ako nisi baš on priparama da se trošiš mnogo, skroz ti je ok 16 GB rama, ne treba ti više. 32 GB rama više ako edituješ, ako radiš u premijeru ili tako nešto. Znaš, onda već... pametan. Za malo poginem.
Bježim učiti dalje, dobru zabavu, hvala, hvala Orlovička, vidimo se. A i no, Pyro, hvala za follow. Pobiše se ovi međusobno. Je li moguće? Hvala vam za power cube-ove. Des debeli, desi džole. Dać ti ja debeli, e. Sad je već se priznala majka da je dala, kako znaš? Ne znamo ništa, vidjet ćemo. Ivane, pa brate, jedno da ti roditelji kupe bolji telefon. Ne znam šta bi drugo mogao da... da uradiš. Leone, jedi govna! Jedi govna! Mene je našao od svih ljudi dubije petog. Marko, vas meni prije nekak rođan. Pa dobro, dobro, fino. Poslao sam ti koliko komentara, pročitao si samo jedan, otići ću sa live-a. Možeš slobodno odmah ideš, druže. Slobodno odmah idi. Nemoj više da pišeš, molim te. Martin Jovanović, pozdrav, brate moj. John, pozdrav, John. Ti mnogo dosadno bez Đoleta. Pa brate, koliko mi je dosadno, toliko i nije. Ume Đole nekada mi srpi energiju. Ne znam da li nekog ima ovdje u... Šta misli, da li ima neko u sredini, a ljudi moji? Sad ima. Mata, fuck. Beži, beži dok si još žive. Gdje je Đole? Eto ga Đole, tu je u chatu negdje na TikToku. Ja bez tebe ne mogu da živim, milo moje nije nam se dalo. Znači mrš, znači mrš ti. Eee, me YouTube Gonzales, me YouTube Gonzales, druže moj, vamo, volim te, najbolji si mi YouTuber, a vamo mrš, svaka ti čast, druže, mora da ti je majka ponosna na tebe kako te vaspitala. Svaka čast, svaka čast. Gdje si, Ćoraliću? Dobro ti Rime bacio Đoli u klipu, da, da, da. Uj, jebem. Eh, pa nisam ja siso vesla, eh. Ne? A daj, brate, stanujem, jel moguće ovo? Vidi sliku u profilnu. Vidim, ali ne vidim ko je, mnogo je mala slika, ne znam šta piše. Ima ovaj YouTube, naravno, brate moje. Znači, TikTok Azaros, YouTube Azaros, imate tu klipa, znači mali milion što sam izbacio Brawl Starsa. I zaprati me na Kiku, ljudi, obavezno tu kad dođem do 1500 followera, palim live i ako dobijem monetizaciju... Miloš, tvoj ja u teretani. Ozbiljno? A, vid stvarno. Ne seri, brabe. Au. Kad dođem 1500 member, 1500 followera na Kiku, palim live i ako dobijem monetizaciju, svaki live će biti neki giveaway. Znači, svaki live će biti neki giveaway, ljudi. Marko, hvala, Mare. Svi mi odšli na Kiki propo. Kako je propo, ljudima, i nemojte lupati. Kad ću tamo live? Čim dođem do 1500 followera. Gdje si, Bojane? Bolje odgledat nego na TikToku. Lamarki? Pa moguće, moguće. Pa jebi ga, brate, mora neko i da pogine. Da se radi. Da ti dosadno da pozdraviš ljude? Naravno da jeste, brate moj. Ne, nije mi dosadno. Na šta me nervira? Ja bi više volio kada bi ljudi došli na live i kaže ono, gdje si Azaro se pozdrav, Niko, ajmo jedan mutić, lagani. Dženane, hvala za follow.
Ovaj. Ja bi više volio kad bi ljudi došli na live i kažu e, des Jazaro se pozdrav, nego da napišu može pozdrav. Nekako mi je to kao da prosiš za pozdrav, to mi nekako... Ne znam, brate. Patetično mi nekako. Znaš, mi smo Spartanci, mi ne molimo nikog ni za šta. Bep ti tetku, pa što tako? Srbenda, deset se mene pozdravate moje. E viš, a šta je fora, sad svi pišu pozdrav, pozdrav, razumeš? Nije to fora. Pit Rani, ja ga pitam, jesi ti od odzoru sa bratom, kaže jesam, ja ga pitam, može slika. A nije mi rekao to. Malo se sa zezno. Nije mi nešto ovaj Chester, šta vi mislite ljudima, kakav je vama Chester? Odo na YouTube ne mogu ovdje, ajde Ogi brate. A dobro jebe, ja ne mogu pobediti, ima 10 power upova. Igraš Minecraft, igram ponekad. Smo rešili Chestera, jesmo, Chestera je 1000 ovih. Opa, šta su dobili? 1000 kojina može, bajo, daj vamo. Znate koliko imam ovih brawlera što nisam digao do 300 trofeja da dobijem 1000 kojina. To bi možda mogao da uradim. Da bi dobio što više. Pogledaj ovo koliko imam ranked. E sad ćemo igramo ranked. Sam da vidim još neku misiju da rešim. Sada imamo Otisa, Willow, imam nešto duplu neku misiju da rešavam. Nemam duplu misiju. A šta bi mogao da rerolam neki quest? Aha, ovo je deal damage. Sa Grejom se, možda bi mogao ovdje da, ovaj ovdje, izvini, Doro Niko BG, u redu je, hvala ti brate. Nije nešto iskreno više, mi je ono za mitik, bukvalno, ja bih rekao da je Chester mitik brawler, nego, evo ga, dve mačke. Deal damage i defeat enemies, taman mogu sa dve mačke, mogu sa Janet, može, Janet mi je low, mislim i Kit mi je low, ali Janet je range, pa možda možemo s njom. Evo, Janet 159 brate. Taman možemo s njom. Ajde ranku Diamond, bit će rank, morat ću rank da igram, nema to boga. Koji si rank, Gold 3, nisam igrao. Stipe, mindset, ljudi dođu u live, može pozdrav, ti ga pozdraviš i on će sad, wow, pozdrav Nazarov su mjesto, pozdrav, lijepo je gledat stream, uživa. Bukvalno, pazi, da nema ovih može pozdrav komentara. Chat bi bio mnogo čistiji i ja bi mogao da čitam mnogo kvalitetnije komentare. Fran, hvala ti puno za ružu. Znači ako, ne volim kad ljudi mole, nemojte moliti ljudi moji, moljenje je tvoje, vam je... Bonnie, ne Janet. Jesam omašio brawlera, jel? Jel jesam ljudi? Jesam glup ispao sad. Da, pa dobro, ajde, promijenit ćemo ga. Promijenit ćemo ga u sljedeći game, e. Ovo ima 6 power upova. A jeste, se ubijemo sad između sebe. Leo Tucić. Dobro večer, Leo Tucić. Busi, ahaha. Pravim sad informatike, tema Sultan Suleiman. Au. Pa nek te sa srećom. Viš ti ideja ovaj sad. Ne. Ala! Ala! Ja sam glup, ja ne znam da upravljam s ovim. Ja levo on desno, ja desno on levo. Mrš! A deal damage, ja ne mogu da verujem kako sam ispao tupav sad, brate moj. A ovo imam. Ajde šta letiš tu po mapi čoveče. E Bonnie, evo je Bonnie. Pa sam glup je. Jezi ga odigro je, a jebi ga brate. Šta ću? Skupaj bolo 25 evra. 20 evra je kod mene, ali... I dalje, pogledaj na Discord, Lazare, ko ja, šta? Zamisli, više moliš za pozdrav, a ne da se moliš Bogu. Bukvalno, brate.
One su sestre. Ja imaš na tebe, bio bi bijen od nas dvojice. To malo teže, bato moj, ali dobro, hajde. Nek vam bude. Nek mi bude zadnja čaša, zadnje vino koje pijem, ako lažem, ako lažem. Nek meni je, nek meni je. Uuu, ali ovaj, to sam ja sporo voliko. Mačko, jedi govna. Jedi govna, mačko. Ja ne mogu da verujem. O, je li moguće, ljudi moji? To sporo ide ovako ova. Fran, hvala za GG. Igraj kit. Ma druže, rešavam dve misije ovako s ovim, razumiješ? Češ da mijenjaš za melodi? E, pa da, mogu da mijenjam za melodi. Kakav si ti, kralj, Pavle, Antiću? U, da sam sad pri parama kupio bi ti Brawl Pass, ali nisam. Jebote, pa da, ja pokupim one kredite i mijenjam za melodi. I ne puknem 20 evra. Au, to ćemo sutra na live-u. To je ova melodi spora ovako, brate. O, dobili smo ult. E, to nam ult nam treba. Aleksandre, Bluestack. Pita njega neko u teretani ko je jači, ti ili on. A on kaže, ja sam mlađi jači. Bud je najgori brawler koji postoji. Jebem ti video, mogao sam ubiti ovog brawlera, ali dobro. Šibe bre tamo! Ali me zeznu sad, e. I šta ćemo sad? Prc mi lojka! Malo si ispog glup, a da Denize. Denize, Denize. Brawl Stars, nema menjanja akaunta, drže kod mene na live-u. Gledit će ga ovaj sad, e. A daj, nije fair, brate moj. Nije fair, Rocky Gamer, pozdravat. A Julio, dobro, brother, ja ću skupiti kroz prozor. Gledao si video, a? Ljudi, danas je izašao opasan video na mom YouTube kanalu. Vidi, znači, s ovom Boni ne mogu dubijem brothera, druži. Ne mogu dubijem brothera. Čekaj, koji je onaj power level? Znači, imate na mom YouTube kanalu ovo. Iznenadio sam mlađeg brata sa Brawl Pass Plusom. Klip je show, znači smijat ćete se siti. I live smo na TikToku i na YouTubeu, a na Kiku nisam još, zapratite me na Kiku. Tamo ćemo deliti giveaway ako dobijem monetizaciju kad dođemo na 1500 followera. A za giveaway na Instagramu, Azaros TV, uđete u grupu AZG Armija i na svaki 1000 membera ja giftam nekom od vas 10 jevrića. Obradoviću, hvala za follow. Ona mi je 7. Ali ne bi da trošim baš pa da je dižem, alaj. Laku noć. Kako godina ima Đole? 10. Vraćam se da gledam taj video. Ajde, stič. Nastiću, hvala za follow. Andrej, baš to. Jel imamo ja moderatora, brate? Nemamo prilike moderatore. Dobro. Veliki pozdrav za Viktora i Marka. Ne znam, ovaj igra s Angelom. Ja sam dobio Piper i Bonnie. Fino. Prave, ovom poznaćem se sigurno, brate. Ako ideš u teretanu, ja sam u teretani 5 puta nedeljno. Tako da... Juh!
Šibe, e jebi ga, sad sam u... Ajde, aktiviraj taj ult, pa to. What the fuck. Video. Au, što mu je ovo jak? Ovo nisam znao da imam ovaj gadget je. Čime bre tamo? Čime? Majmunče. Dobre, ubio majmuna. Hvala lepo. Au. Koliko je zeznuta mapa, ljudi moji. To majo. Ma dobro, sad ne vezi, ne izgubi, ne mogu da pobedi kad ima 9 ovih power upova. Info Slaviša, va brate, ne igram sad s vama, igrat ću za vikend sa vama. U Fortniteu sad Masked, ne brate moj, u Fortniteu sad sa Zaros. Kakav Masked, brate moj? Vi ne znate ni ko je taj lik. Kapiraš? Imam pupak ovdje, jel me zajebavaš? Nikola, ti si imam pupak sa YouTube-a. U sredu 11, pa ne, a to... Obično oko 1-2. Da, ne sedi, brate moje, sećam te se. NCA, gdje si NCA? Jesi vidio da Sam ovdje, koji Sam? Najjača firmetina bio. Baka je boss, baka je bankrot. Uješ se timuju! Pička im čorava. Šta je ovo, brate, mili? Najviše mrzim kad se ljudi timuju, je. Kako pevaš sa Joletom, ne razumijem kako. Dva majmuna, eto, dve majmunčine, druže moj, to je to. Da mogu vas prijave za timovanje, da dobiju bančinu jednu, u to bi bilo dobro. Vidi, ja ne mogu da riješim quest sa Bonnie, brate, toliko je loša. Ajde da probam... Aj futbal, brate, koja je mapa? Može, ajde, možda ubijem nekog ovdje. Anđela, ide pa stane. Dva koraka napred, tri unazad. Ne gledam tvoj novi video, ajde mu staći. Kako ga ne ubija je... Dobro je to, pa gdje je dobro je. Ja sam vidio i vrh je možda 3-4 puta opet pogledala da klip je vrh samo jako, aco hvala. Ne, aj jeba. Ostajem da ću ne zvaja samo zbog tebe da te upoznam, sredo sam dole. Paži, ba tu. Ej, jeste, beži tamo kung kang, šung, kung, bung, šung. Jedi.
Pite. A! E, viš, ovdje već ubijam, barem ubijam ljude, rešavam misiju, je. Sport Edit, hvala za follow. Ja sam poludio mnogo, sam poludio, meni je žar... Ivane, šta ti je bajamo, što si poludio? A šutno sam loptu na ulti, moguće je, brate, evo da ćemo da izgubimo sad ovako bez veze. Jedi, pite. Ja učim preko duđe, ne vidim šta se radi, a, pa evo. Barem rešavam dve misije, ako ništa drugo. Pozdravio te budu, važi Ivane, pozdravit ću ga. Zamisli, za 8 godina čekamo od Jolito polnoljetstvo na live-u. Bukvalno, brate. Mrzim što nema report u solo showdownu. E, da, to bi bilo dobro, je. Uži Anton, Niko, BG, sam uže. Tako treba, brate moj. Ej. Šta uradi ovaj vamo, druže? Stigao sa sobom u Sarajevu. Ozbiljno, brate moje. Ekstra, ekstra. Nadam se da ćemo se opet vidjeti. Vidi ti njega, gdje je otrčao on? Alo, treba mi da te ubijem. Au. Umaš i ovaj. Ali je realan. User, pozdrav, user. Dobar te slika na storiju. Hvala, hvala. Vidi, jednog sam ubio, bože. Jel ti živiš u Koceljevi? Da, da. U KC, Koceljeva, malo mjesto između Šapca i Valjeva, ko ne zna. Ljudi, pa još 5000 lajkova fali da vam kažem kakav video izlazi u subotu. Pa joj, šta je ovo, ljudi moji. Ajde, dođi u Niš. E, možda jednom prilikom bude dolazio u Niš, to ako bude dolazio kod Ultraplexa. Pa mi išao Melody. No, brate, brawler ko brawler, ništa sad tu. Ništa tu to posebujem. Aki, pitaj Aki. Aaaa! Samo jedno će rotirati ekran. Ne može se rotirati ekran na TikToku, ba to. Samo je portret modu. Samo je portret modu. Jel može? A ovo ne eksplodira ništa drugo, je. Koliko imaš likova? E, fali mi dva da li tri brawlera. Ej, za malo da šutim lopte. Kako gleda snima da dobijem više predaje i sobova. Pa brate, snimaš uvijek ono što je u trendu. Sad ti je u trendu Brawl Stars. Snimaj Brawl Stars. Ali naš... Ne! Kako ovo, bre, alo? A fora je u tome što neće ljudi da... Neće ljudi da prate decu. Razumijete? Koji play? Koji play? Ljudi, meni ste vidjeli vi to? Neće ljudi da prate kidove, razumiješ? Moraš da imaš barem ono 15-16 godina da budeš malo ozbiljniji da bi te ostala deca za... Ju, šta je uradi? Zapratila, razumiješ? Ju, šta uradi? Od čega sam ja umro sad, ljudi? Imam 15 godina. Pa dobro, brate moje, onda moraš, znaš, ono, kamera, da se vidi da si ti, da imaš, ono, da znaš, da komuniciraš, da pričaš ljudima, da... Jebi ga, kreneš, probaš. Znači, sve što treba da radiš jeste da kreneš, brate. Uuu, druže moj, ti imaš teretanu? Imao sam, zatvorio sam. Imao sam, nisam znao, sad bih teo, ali nema. Joj, ja nisam stavio u grupi da sam live. Bože.
A sam lud. Fino, bogem. Opa, 15, evo ga. Malo smo povećali. 15.000 pregleda ima na klipu sa Đoletom. Nadam se će to sutra da poraste mnogo više. Zato neću izbaciti klip sutra, nego klip, izbacit ću klip u subotu i u nedjelju. Znači, da znate, ljudi moji, u subotu i u nedjelju izlazi video na Azeroth YouTube kanalu. Imamo 50.000, još nemamo 50.000 lajkova. Au. Eviš, 10 ljudi sam ubio, rešio misiju lagano. Pokaži likove. Pa, pazi, nema šta ti pokazujem likove, mogu sam ti pokažem šta mi fali. Fali mi Buster, Chuck i Melody. Joj, pa ja Melody ne mogu da otključam, ne mogu da je change-am jer će doći tek za 6 dana. Znači, ne mogu da je menjam sad, da, više, moram da je kupim da bih htio da imam pre novog Brawl Pass-a. To je problem. Šta mi je ostalo još? Deal damage, to sam Samom mogu lagano, ajmo. 50k, ljudi moji, u subotu izlazi video, Brawl Stars video, u kojem učestvuju ja, Đole i Marko KC. Eto. Znači, u subotu izlazi video u kojem smo ja, Đole i Marko KC. Hoćete da vam kažem i o čemu se radi, a? Znaš ko je Miloš Lalić? Naravno da znam, dobri smo ja i on. Hoće ući, hoće ući, neće ući, za dlaku. I njih znam lično. Nemoj spoilat. Dobro, aj neću, znači rekao sam da ću vam reći samo tri, znači da ću vam reći tri stvari, odnosno te tri stvari su da ćemo u klipu u subotu biti samo ja, Đole i Marko KC, a za ostalo ćete morati da sačekate, ljudi. Je li moguće, brate? Ej, Emrane. Kaj mu služe pojinci? Ajde u šabac, bre. Doći ćemo. A pojinci, na svakih 5 minuta gledanja na YouTube dobijete... na svakih 5 minuta gledanja dobijete jedan poen. I tako na kraju mjeseca znamo, vidio šta ja radim, znamo ko je najviše gledao live-ove. Tešiću pozdrav, Tešiću, Brawl Stars, poz. Koje su ovo bile asistencije sad, ljudi moji? Aparam! Sad sam ga vidio od tebe i od Đoleta, najjače mi bilo kad Đole upatiš na dole... Da. Majmun mali, majmun. Jano, laku noć, Janu. Pogani šta kur je napokon upalio live, gdje si kele mene? Kog počinje live? Koji live? Kad? Sofija, hvala za follow. Ušao sam na Discord, Raco, imaš lepo uređen server. Hvala Stipe, brate moji. Ali odavno je takav, imate... Ljudi, na mom Discordu imate... Ovo nisam stigao. Imate i igrice neke tamo, kvizove, svašta nešto ima na Discordu.
Katarina, judo, hvala puno za follow. Ej, vidio šta mi radi. Odakle si, Acu? Odakle si sele, devojano mlada, iz Srbije brale, kod Seljeve grada. Znaš gdje je Gornji Milanovac? Znam, bio sam u Gornjem Milanovcu, imam drugara tamo. Op, op. Ju, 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 šta vam baš je. Ala! Prvo laki, hvala puno za follow! A daj brate, ne mogu ubijem. Tako da ako pališ live, o... Aha! Pa, pazi, ja uvek hoću upalim live oko 7-8, a upalim oko 9-10 uvek, znaš. Vidi ovo, baci ovog i ja kao mašina, moguće. Ne znaš ko je psihik Hira, znam ko je Hira. Ne znam tog psihika. Daj brate, mili. Ovi moji loše igraju, brate. Koji im je đavo sad? Aj, brate, mili. Još nas desilo Njinji. Ja ne znam ni ko je Njinja. Davide, hvala za follow. Ne, za malo šutim loptu i jebi ga. Hajra je pre toksik lik iskreno. To? Ulazio sam par puta u live-ove, normalno se ponašao, sad ne znam. A daj, Lareja! Gdje si Božo? O, gdje si Božo? Šta ima Božo? Gdje si Uroši? Šta? What the fuck? Eh. Kako nije ušla Ugo, jebem li ti tetku? Jel moguće ovo, ljudi moji? Idemo. Ali ne rešim da bude, ovo je strašno. Veljko Dinov, gdje si Veljko? Gdje si Iminjače, dobro, kako si ti? Tetoviram hrast, tato, šta bre? Šta ima? Evo, brate, nerviram se ovdje, rešava misije. Lik je chill, Hira, video sam pre neko večer, pa... Brate, bio sam na live-u jedno 2-3 puta kod Hire. Kroz normalno se ponaša lik. Kako ti ješ Brawl? Pa, brate, 2019. Mada, nisam igrao 2 godine skoro. Jer zove Partizan, ne zanima te mene. Tipe, pa lik bukvalno optužio drugog YouTube kreatora da je pedofil i taj lik izgubio sponzorstva i sve, imaš 2 videa na njegovom. Ozbiljno! A dobro, to je druga stvar, ali ako ga je osudio... Vidi ti tu, majmun... Majmun, Angelo... Ne treba ti više... Za malo go. Lena, hvala za follow, Leno. Monster najjače, da brate moje, najjače energetsko piće. Dobio sam sponzorstvo od Monstera. Vidio ovo. Jebi.
Dobio sam sponzorstvo od Monstera, ali čekam da mi se jave, nikad da mi se jave, treba mi pošalju frižiderčić. Frižiderčić i sok. E pa možete i jednom, ali ne možete 100 puta. Koliko sam mutan, prijatelju? Na koliko sam sati mutan? Mora da si takav, niko kakav. Može biceps. Evo sam da pobedim. Uzmi tu loptu, davaj gola. Vidi, pa ne moš tako, prijatelju. On ulto u lika. Stojić, bot! Pa nema veze ako si bot, brate, me šta fali. Dobrodošli na livestream. Pobij ih se, bajo. Već sam htio pređati da mi to nisi rekao. Jel jas. Pato, boci, Tojiću. Možeš sam da se sagneš, prijatelj, ništa više. Da će PS, brate, kad pređem u 4000 membera u grupi, to je to. Viktor, Petek i Šimun, hvala puno za follow, ljudi moji. Evo za Božu, Božu. E, ali tek ću, brate, da, znači do leta, pa da bude još bolje. Gdje si Šimune, jes dobio 100 star upravo, jesam brate, otvorio, snimio sam video, izaći, taj video izlazi u nedelju. Bonži, bonži. Uj, šta uradi sad ja je. Beži, beži, beži. Pa malo da me ubijem. Jadno, Tojiću, jedina stvar koja je jadna u ovom liveu si ti, prijatelju. Ništa drugo. Božo, normalno da hoću, brate moje, teći budem. Ajde, mutajte ovog Tojića, nebitan je lik sroz. Kako da budete mod kod tebe? Pa brate, budeš aktivan u chatu, dopisuješ se sa ljudima, znaš da te svi upoznaju, ako te... Ako te moderatori ostali zgotive i hoće da, vidi ovo, da sarađuju s tobom, dobiješ moderatora. Melody je najbolja, ma nije, nije. Desi Leonice, pa šta ima? Vidi ovo ja... Reši Tojića, ma nema šta njega rešena, druže, on je rešio sam sebe kad se rodio. Leona, nisam palio live nedelju dana i evo tebe odmah baš kad sam palio live. Evo malo rešio da upalim live, da se družim s vama, da vidim kako ste mi vi, šta ima, bliži se vikend, još malo bit će za vikend nekih live-ova. Sad sam gledao tvoj video, Aco, i kako ti se sviđa. E, ne mogu da verujem. Bravo, to je to. Makus, gdje si pederčino? Evo me, Makuse, kako guzaba to, jel te boli još uvijek? Bilo nam je baš lepo sinoć. Voli Makus da ga prima, pa to ti ljudi moji. Nice one, I'll give you that. Bruh. Leona, hvala za heart me, Leona. Winner chicken dinner. Dobro, rešili smo i to što nam je... Ranked, idemo ranked, ljudi moji, pa šta bude. E, pogledajte ovo, imam u Trophy Roadu Legendary Star Drop. To ne znam, to ćemo vidjeti, vidjet ćemo kad ćemo to da otvorimo. Možda bude za weekend live, pa ono kažem na 100.000 lajkova otvaramo Legendary Drop.
Ulačno povratak, dobro se sjećam otvaranja kutija dok još nije bilo sezone onaj stari dobri brawl. Da, da, Boki, brate moje. Moraš da me blokiraš. Stuo niko da te blokiram. Kiša pada... Kiša pada satima, ti pred mojim vratima. Inače, taj drugi BS kreator se zove Snake Tag. Znam Snake Taga. Znam Snake Taga. Možda znaš, iz Nemačke bukvalno lik će na sud jer nije kriv. Nema veze, brate moj, na šta je fora? On... Blokirao si me, nisam, ne možeš, samo dobijaš mute, Boki. Prela, Robert, Goran, Boki, hvala za follow. Samo mute dobijate, ne dobijate ban. Kako slati donacije? Pa ako ne znaš kako da pošalješ donacije, vjerojatno ne treba da ih šalješ, tako da opušteno. Pazi, ako Snake Tag dokaže da nije kriv, onda Snake Tag može da uradi kontra tužbu i da tuži Hira i da uzme oštetu. Kažeš drugi sports, pa ništa, brate, to ti je ovaj Rostar Championship. Kad bude sljedeći, finali su 30. i 31. marta. Vratio mi se hype za Brawl zbog tebe. Jel tako, Boki? Šta imamo ovdje? Šta možemo da igramo na ovoj mapi? Na ovoj mapi, možeš na ovoj mapi šta hoćeš, šta su uzeleni. To, ja ću Dynamika. Aj. Ali on je, brate, pedo pisao sa 16-godnom devojkom. Pa kakve veze ima što je pisao, brate, bo zavisi samo šta je pisao. Nije, bitno je šta je uradio. Šteta, za malo. Au, sad smo gotovi od Amber, brate. Amber je problem. E, više nije problem. To je to. Kako da nađem devojku? Pa jel je tražiš, brate? Imam neku, ali kako da joj priđem? Pa priđeš je, brate, moj, kažeš čao, zdravo, gdje si, šta ima? Započeš neku temu. Mislim, ne mogu da vas savjetujem, ne znam koliko imate godina. Ne mogu maloletne da vas savjetujem o ljubavnim stvarima. Sada kidovi zbog hajre hejtaju Snake Taga i govore da je pedofil i nisu saslušali obe strane. A tako je to uvek, brate, moj. Ali dobro, izaći će... Istina na vidjelo. Nisam biti mnogo, tada sam trebao dobiti moda, nisam i otkazao sam sve, vidim da si dobio. Boki, šta? Kad spriješ onoči na očare? Joj, brat, ima 3 godine kad sam operisao oči. Hoće li custom? Pa igram ranked, bato. Koliko imaš brawlera? 75. Pričam Lazaru, Boki, dobro. Čekaj, ko je... Knockout. Bolje super se nešto drugo. Tak element, da ga smanjim. Alex, hvala za follow. Au, side, pa ti se budeš. Aki, prvo pozdrav, bro. Kuva sam ga pogodio, ba to. Prijatelj, još sad ne vidim ga. Au. Prijatelju, pa nemoj sad da pogineš. Au, za malo šinko. Hmm.
Najjače da neš bituje. A štaš ti sad uradi? Vidi ovog što ide glupan. Auuu, ako ti znaš imaš preko vode, znam, Pero, prešao sam dva puta preko vode, brate. Znaš da je Vita, ne znam ga lično. Moraš dignem školet na Hyper kupiš je Hyper, znaš kako je dobra za otvorene mape. Ozbiljno? Vidjet ćemo. Brate, jel znaš da sam tvoj editor? Danter, kako si ti moj editor, ne razumijem, valjda bi znao... Valjda bi znao ako imam editora, je. Jel bi vratio otvaranje na YouTube-u? Boki, brate moj, idi na YouTube, pogledaj, sve je otvaranje. Sve je otvaranje, brate moj, pogledaj koliko klipova ima, znači 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32 klipa sam izbacio. Od kada sam se vratio pre dva mjeseca. 32 klipa na YouTube imate da pogledate. Live sam na TikToku, na YouTubeu i uskoro na Kiku, zapratite me na Kiku besplatno da se napravi nalog, ljudi moji, kad dođemo na 1500 membera, ako dobijemo monetizaciju, bit će giveaway i svaki live. I na Instagramu Azaros TV me zapratite i uđite u grupu AZG Armija, na svaki 1000 membera delim 10 evra giveaway, možete kupiti Brawl Pass, Battle Pass, znači nije bitno, vi birate šta hoćete. Mato, Snežana, hvala za follow. Mislim da dugo nisi izlazio, moja greška. Eto, Boki, sad zaprati me ponovo na YouTubeu. Ako imaš možda nov nalog ili šta već, šta ovdje uzeti. Ovo je uzeo njega, koga ja da uzem? Možda Larija. Ili Loa. Mato. Blue Stack, Daniele, master si, pa ne možemo da igramo zato što sam ja Gold 3 i onda ne možemo nas dvojica zajedno da igramo. A trebao sam uzeti Larija, zezno sam se. Ju, nisam vidio ovo. Pa što ga baci na svog igrača, nabijem te vrljavog. Umirem, majko, aj ne budi me. Au. Gdje si Rockyland, brate moj? Rezerva, nema toga, ba to, odvodiš mi ljude sa streama, to nije lepo. Do. Ljudi, pa čovječe, stani u krug, ja ne mogu da verujem. Ner mi, ne hvala za follow. Au. Brate, za malo da bacim multi i zeznu me like, moguće? A daj brate, nemoj me sprdati sad. Jedi govna, daj na majke. Ajde ću dobiti ult, jebem ti. Bravo, pobedili smo još jedan rank. Još malo smo u Diamondu. Jel snimaš želje za Trovo? Ne, Trovo je propao skroz, brate moj. Nema niti plaća Trovo, niti ima ljudi više na Trovo. Javi se, ja sam uspio da snimim video, ja sam dobio šipak. Ivane, no, dobro. Da ne opsuvati, sestra mi gleda mala je još to. Danter, ja stvarno izvinjavam ako slučajno opsujem, ali ume da mi izleti. Čekaj, kako sad ide? Znači ja sam blizu... Ej, još malo Mythic drop dobijamo. Ja sam blizu Diamonda, pa ide Mythic.
pa Legendary, pa Masters, pa doći ćemo mi do tog Mastersa. Onda ove kidare, nubare neće moći da mi viču da sam ja kidara, da sam nubara. Prvo, propao kod tvoj kanal pre 2 godine, baš to je. Baš to, Šiško, hvala za follow. Znači, sad mi je cilj u što kraćem roku da dođem do 40.000 trofeja i da dođem što više u ranku. Na no, strop problem 50 ljudi snima jedan, pa to ti kažem, brate moje, šta uzeti ovdje, možda Larija. Mogu bi Anđela isto, nije loš za ovu mapu. Ajde, Saro. Veći rank u busu nego u Fortu. Fortnite ne igram, a igra mi se Fortnite opasno. Koliko imaš godina? Šta misliš, Mihajlo? 999. Šta imamo? Brawl Ball? Šta uzeti ovdje, bote. Nemoj, što si uzeo Groma? Grom te spalio da boda. 29. Pa hvala ti, brate moj. Opet Sara ova. Ajde, ću igrati s njim, mogu sam i sa Spike-om, ali... A jebi ga, gotovo. Imaš 23. 34, nije. Boža, kada zvijezve, jok. Kako? A pogledaj što koliko imam kila, kako mogu da znam koliko imaš kila, brat. Joj, uzeo je do. Kjele mene, duvega. 37 ljudi. Tako bre, tata daj nama ih sve. Piči ba to. Radi ovaj, brate. Lik lud. Aj go, ljubite, brate. To, bravo. Nedime, hvala za follow. 37 ljudi, 37. Sve praviš live, skupimo 4000 trofeja, napraviš 4-5 live-a. A... Kako misliš, brate, ne razumijem. Pa šta radim sad? Anide, hvala za follow, pozdravite Džile, Veskać, pozdravi Džile, brate moj. Klubor stale, spaći se onda, imam 180 GMO, a znam, brate, znam, šta se radi. Miri, Diko, bre, Jevroviću, koga da smirim? Čekaj, knockout, aha, dobro, Angela tu, lagano, a što su to daj na majka na ovoj mapi, ljubite, brate. Neće lik da igra ovu mapu od prilike. Joj, hot zone. Dimitrije. Prebaren Max. Ovo je bolje uzeti za tebe. Tara Byron Max. Joj, brate, ne znam, nija praviti. Ne! Jaj, da kada sam Maja Momunčina. Stani u zeleno se healaš, prijatelj. Ljudi, prazan se ja bolestan. Jevi ga, brate. Buzzing, baby.
Ajde, pročeraj ga tamo, bule. Bule. Pročeraj ga tamo. Kult, jebem li ti, vidi ovo. Joj, bule, ali si glup ko tučak. Stefane, hvala za follow. Oh, honey. Sada, samo kada se ja ne bih healo. To je to. A je dobio 100 ledger stata? Nisam, brate. To kad bi dobio, to bi bio najjači. Evo ga. Diamond. Marko, na 50k, pa u subotu izlazi videoklip Marko KC, Jole i ja. Vidi se da je gold ranked, lik uzme bulo ovdje, pa brate. Mythic drop, ljudi moji, koliko sati? Već pola 12. Ajmo, otvaramo na 80.000 lajkova na TikToku, je može? Ajmo, ima vas 100, vi 21 lajkova za 20 sekundi. Znači, u subotu u 10 ujutru, gdje si Nikiću, pokaži biceps, evo ga Nikić, došao na sliku bicepsa. Jesmo bolji, Nikiću, imali napredka, šta kažeš ti? Lux, druže, nije te ovo follow party, nemoj ovdje da uzvraćaš ništa. Nikola, hvala za follow. Zamisliš u WC i vidiš zmiju. Zamisli, brate, imagine. A, ja, Lazare, možeš i da pinuješ poruku, ovako, znaš, i onda ti bude gore pinovana. E, ček, mogu sam pool napraviti, start pool. Što ne snimiš vlog u teretani? Pa, ne, to vas ne zanima, neće biti tu pregleda, nećete vi tog da gledate. Bojane, fali ti još 9 pratioca do 1000, ajde ljudi, zaprate Bojana do 1000. Eto, pošto je već blizu je 1000, ajde barem to neki threshold, ovaj Bojan sa ninjom. Zapratite Bojana sa ninjom da dođe do 1000 followera, da može čovjek da upali live. Boba, Danilo, hvala puno za follow. Ja trenujem u teretanu već godinu dana, svaka čast, brate moje, samo rokaj. Iskočio si na for you, tako treba. Elbere, dobro večer. Ajmo još 4.500 lajkova, otvaramo drop. Hvala te tada, daj snimaj kako jedeš, tebeli smo. Sljedeće nedje ide u Beograd, pa ću na ručak sa Ćofijem, pa ćemo da snimimo kao ono u stilu huge stuffa. U stilu huge stuffa ćemo da snimimo. C10, hvala za follow, Muso, hvala za follow. Još 300 lajkova, 100 kila gorila, dobre. Car spotting, igram solo. Jole, haha i Terminator, hvala za follow. Evo ga, 80k, ljudi moji, otvaramo Mythic. Mythic kaže šta? Jel moguće, ljudi moji, da ja dobijem 200 power upova iz Mythic dropa? Ovo nema nigde. Ovo nema di... ja sam dobio 1000 ovih. Ček. Vidi, 9 random dropova. Ništa nisam dobio. Ajde neki legendary, ljudi moji. Super rare. Ajde otvaramo još jedan. Da boda ti rare. Kuću, jel moguće, ljudi moji. Od koliko snimaš live? Pa sat i po vremena tek. Kasno sam upalio, 10 sati. Udarite follow, udarite like. Udarite subscribe. Šta imamo? Brawl Ball. Pa evo, Blue Team starts. A možemo da banujemo, a? Koga banovati ovdje? To... I gdje je Melody, brate? A jebi ga, vrate. E sad biramo koga ćemo, jel? Your pick.
Pa je rare ti... Znači sad ovu diamondu onda mogu za, da se banuju, jel? Perla uzmi, aj jebi ga, kasno. Sad u dijamantu si ti dva meča i ban phase. Aaaa. Nisam znao to. Znači sam dobila u domu zdravlja, šta? Nemaš pojma igrati, kupi ruke. Brate, je skupo, višao sam u Matijević, skupe ruke, brate moj. A brate, ubijte ovog lika jer... Niste vi gulili krompir 8 sati u vojsci, ja šta. Sve sam ih zapalio, da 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 ti pisma piše. Ajmo, ajmo loptica. Koliko imaš skila? 100. Šta ovo, dve runde? Au, druže, pa ovo je glupo. Koliko treba će mi... Godin dana je, mogu si Piper, ma dobra je i Amber ovdje na ovoj mapi. Nisi dobila ništa, a šta se treba dobiješ? E, ljudi, zaprate Bojana, fali mu još jedan follower. Uzeo je prima, bože. Ni, aj. Previše kila, ma kak' previše. Evo, Bojane, 106 followera imaš. Čestitam, brate, čestitam. Nemoj posle da bude ni Azaros dobar. Ej, more! Jebem li ti... Za malo. Je moguće, brate. I omašen go, omašio kuću Alexa da boda. Au, brate moj, Gale, hvala za follow. Ovo nisam smeo da omašem nikako. A šta čekaš, prijatelju? Jebem vas u usta! Čeka pola sata da mi doda loptu. Moguće, brate, ovo. Šta je ovo bilo? Jel moguće, brate, moj ovo? I ovaj moj mu nomaš loptu. Tem ti retarde glupe, ne možeš sa brate randoma kad igraš. Ja ne verujem. Orange juice, znam brate, bio sam pre neko već na live.
A na, u play prodan samo skineš kick, brate. Vidi ovo. Ne! Realno ovo. Jel realno ovo, majko mila? Ti me pogodi, bok te maz. Jebem ti sreću. Vuče, hvala za follow. Ljudi, ali tako, toliko je jednostavan game. Toliko je jednostavan game da mi ne možemo damo go. Ovo nema nigde, brate. Ovo smo trebali završiti odavno da idemo dalje. E tako. Gdje si strale? Ja igram sa retardima, brate moj. Ja igram sa retardima, brate. Poleti, poleti majmuna. Ovo je novi video, ajde, ajde, mnogo je dobar video. Svidjet će vam se. Hvala Bogu. Hvala Bogu, brate. Car spotting, ne dodajem nikoga, brate. Ivane, zato što kit na engleskom znači mačka. Što ne praviš turnir 1 na 1, bit će i toga. Viš ti ideje ovo, bavim moj diamond. Objasni mi Srđov skin. Kako mi se razumijem? What? Jel iste stvari dobijaš u drugom Brawl Passu? Pa da, iste stvari, tako da nije bitno koji Brawl Pass uzmeš, ono, uzmi svaki. Haste. Ej, Angelo, jebem li ti, što me nervira ovo, brate. Ne vidim gdje su brawlere. Eto, brate. Jel će biti video sa Melody? Pa ne znam, brate, mnogo mi je 20 evra da dam. Ne znam da će se isplatiti taj video. Zbog toga. Da je 10-15 evra, pa ajde. Igraš fort, igram naravno. Ime klana, Azaros YouTube. A ja sam odao video i svidio mi se smješanje, hvala Emire, brate. Pazi, kada ljudi ti pitaju me, imate veće... Nerealno. Znate, veće, šta veće.
new aesthetic. I'm a cool cat. Je moguće, brate, ovo. Jedi. Farba. Brate, za malo da preskočim i majmun nisam na vreme. Piece of cake. Ne, jebo sliku svoju. Demon, hvala za ružu Leona, hvala za krofnu Leonice. Malo sam i ja sjebo, mogo sam malo bolje da odigram, ali ne kontam ovog Rika, ja ne kontam ovi obojicu, brate, mili. Kao što ti je zovu Renka, svaka čast. Demo, hvala za TikTok. Hvala, hvala, ljudi moji, treba novo napajanje da se uzme. To. Do. A daj umri jebem li ti, tetku. Ja ne verujem, brate. Ja ne udari ovdje. Bravo. Bravo. Božo. Pogada se, ko da se mjuta. Neko je bezobrazan, a ne znam šta radi moderatori. Hoću prase i leba. Je li moguće ovo? Dam ja da se to pogodi. A stizao sam! Ne! Ugasi mi se! Alo! Alo! Jebem li ti mater! U majku ti jebem i blue stack. Moguće sad ovo da mi se desi. Vista Lazar, hvala puno za follow. Jebem li ti tetku? Joj bože, imali te. Jel moguće da mi krešuje sad? Ja sad ako sam izgubio, brate. Pa nisam, ali ćemo izgubiti. Ali ćemo izgubiti jebeno. Ja ne verujem, brate. A nemaš, nemaš, ne vredi. Puh, jebem li ti mamu u pičku, ti igricu ti jebem glupu. Eto, eto kako te usere, a pobeđuješ, brate boj. Pobeđuješ i govno. Ja ne mogu, brate.
hvalima. Idi, uplaši me, jebem ti. Leona, hvala za hand heart. Koga ovdje da banam, ljudi? Koga da banam ovdje? Gdje je giveaway na Instagramu? Bibi bana, ej jebi ga. Koga da izaberem? Možda ovoga. Koga digram, bože, na ovoj mapi. Cordiliusa ja banovo ne mogu digram s njim. Moguće. Edgar, jo da, Edgar, gdje Edgar? Jebem ni ti. A brate, ne vredi, ne. Nervira me ovo, što ne naprave manje ikonice, brate moj. Ne mogu da nađem brodere. Nek stavi po abecedi. Puca live ili meni laga? O, ne znam, trebalo bi da je sve uvreduje. Lari Kantara, svo troje. I laguje vjerovatno TikTok. A nije, evo radi, samo refreshajte ljudi moji. Samo refreshajte malo. Dobro, ubio sam dvojicu. Aha, na power level. Ne, au, brate. Leona, hvala puno za hand card. Izviniš, ja to... A što... Da, da, preko Blue Stacka. Minde, hvala za follow. What the f***? Yo, my brother Inuk from Canada. Thank you for the cap, bro. How are you? How are you doing? Sorry dude, no problem, no problem man. I need to lower my volume down a little bit. Have you been? I've been in training, bro. Some serious training. Ne. Uf. Drž ga, ba, drž ga. Dog je broken. Da, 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 da. Do you have a license for those guns? In Serbia we don't need license. Zapratio sam te opet na YouTube, posle live gledam klipove, to bok je brate moj. Vidjet ćeš se, odlični su klipove brate, mnogo su bolji nego prije što su bili. Sam išao Melody, pa volio bi da ih imam. Ha,
Brate, treba sam stisnem. Gdje je lopta mrtva, jebat? Gdje si, Alexa? Ne znam se zoveš kao i pre. Pa sad su još bolji, sad bolje znam da editujem. Neka njega, nek je živ on. Ja usporim ovo govno, je li moguće? Uš, usporilo me mrtvu majku mu, uš. Sam išao Melody, pa dobar je brother, bate, viš da su ga ovi kupili i da su... Ja ne mogu, ja jebeno ne mogu da verujem da se ovako, uvijek prvu pobedimo, drugu izgubimo. I ja nisam mogao da dam gol zbog jebenog slova. Jebem li ti slepčine, slepčine, mrtve. Moram igram treći game uvek, znači treba mi milion godina da odigram rank. Mrtvi. Ako me stanuje, bacim u loptu, a mene stanuje, brate, on moguće. Hora, hvala za follow. Vidio ovo. I stanuje mene, brate. Ajde, pro. Vidite, lopta ode u go, a on se bije gore s ovima. Uspori još neko vrijeme, brate, what? A daj, brate, da se realni je. Jebem li ti tetku, ja z... Ubijte govno, Miša, dajte go, jebem vam mater. Glupo, jeste, sad se ovaj vrati. Daj, brate, ne, bolje ja da ne igram ovaj rang, to sam kad budem imao tim, da igram sa timom. Inače ću se ovako nervirati bez veze. Brate, mili, znači ja ne verujem. Taj ovaj solo. Ajde s vama futbala malo, ne mogu da se nerviram, brate, ne mogu rank sad dok ne budem imao svoju ekipu. Evo vam kod, gasto smeće, možda bi mogao malo i Fortnite upalim 12 sati.
Jel još teretanu? Idem, brate. Šta, niko neće da igra? Ajmo ga. Nikola, lol, brate. No securation, pa to no securation. Smeš? Šta je on smeš? Top, top. Da mi ti otvaraš sljedeći zoom, ja sam baksu teški. Boki, može brate, javi se samo. Pa ćete s tim brawlerima da igrate. Dobro, ja igram s ovim. Sad sa Zaros u Fortnite item shopu, tako je, ljudi. Sam HP, brate. Jel moguće, brate? Šta radite vi? Jebo mi pas materi kad sam to sam odigrao. Ide ovo. Toliko o tome. Au, za malo. Gdje si Daniele, brate? Vidio je šutira uzdalo, to je Luka pozvalo Luka. Gdje si Shadow, šta ima? Au. Jel, i dalje, da, na Insta, da, brate, kao pre. Kao nikada pre. Auuu, brate, ja ne mogu samo, evo. Ne možeš BP, naravno. Opasno, ne, svi novi brawleri su brokeni, brate. Svi novi brokeli su, brawleri su pre-OP. Šta sam ja omašio sad, jebem, a sam debilčina, e. Hoću ja da flikujem. Lari, onaj majmun. Lari, Miko i... Koji je još dobro? I ovi moji mašaju, brate, ne znam šta je ovo. Treba nerf, opasan nerf treba, brate. Ne treba da pukne... Da pukne dva puta, znači barem jednom da pukne Lari, a ne dva puta, onda bilo dobro. Božo, dobro sam bačao, man, kako ste? Vidje ovo. Vidje ovo, i ne uđe u go. Vuk Femić, hvala za follow. Kako da imam aimbot u kortu, samo koristiš sad sa Zaros u item shopu i to je to. Ej, mene je ona sa paucima, pa dobro, tu i tamo. Ona je tu i tamo. Odo i ja radim do 2 sata, kako miš do 2? Ujutro.
Edgar, Larry, Miko, pa dobro Edgar jebi ga, ali može da se counter, a barem Edgar možeš da ga counteruješ, razumiješ, a Mika ne možeš da counteruješ. I, ovaj low je dobar, ali mu je ult prejak. Možda upalimo porta sutra, može. Možda ću sad i upaliti Fortnite, pošto je već je kasno. Dosta ljudi odšlo kući. Vidje ovo. Kod nas sutra veliki petak pred Vaskrs. Aaaa. Meni ovo iskačem reklama, ej jebi ga. Jo, šta ja uradim? Bože, što mašam, brate, ovako nešto mi... Aim mi nešto ide u stranu, neće da ide kako treba. AK, hvala AK. Gdje ćeš si, ne? Šutim loptu gore, jebem. Luka, ko si se ostavio? Ja ne verujem. Pokažeš triceps, pa kako da pokažeš triceps, brate, ne može. Dobar video sa Cordiliusom, božo, hvala, hvala. A brate, trudim sebe, samo što ljudi neće da gledaju. Znate da se otvaranja manje gledaju nego ovi da ima i gameplaya? Vidite ovog majmuna. Pa dam ti loptu, druže, ti odjaš u pizdu, materinu, eto. Vidite ovo, on da loptu njemu. Došao da se vidio 37 epoha. Sada trofeja? Ma da, brate, lako ću do 40k, samo treba vremena da se igra, znaš. Jo. Aj, kako me stiže, brate. Mnogo ti vam Miloš. Dobar je, dobar je. Aj, Omne TV. Ne može na TikToku Omne TV. Znaš Dex Roka, znam za njega. A daj, ja me sprdati, brate, mili. Eto, to je kod Fenga što ne volim, brate, taj ult njegov. Jesi, velja, ne. Evo, brate, nerviram se. Brate, ne dubu, Shadow, hvala, brate. Let's go! Karate majstor, hvala puno za subscribe. Čut! Ej! Vedete, hvala za follow. Jebote medra. Tiki, hvala za follow. Fali modova, pa fali na TikToku možda, na YouTubeu ima. Na YouTubeu se plavi chat je. Fali učevem ti tepku. Prave, malo je teže da bi ti mogo da jebi ga. Matej Adokuc, hvala za follow. Evo i na njemu smo dobili 750 coina, daj to vamo, baje treba nam. Koliko je sati? 12.8. Hoćemo malo Fortnite-a, a? Kako je Anđela dobila? Pa bila uporna, brate, i stalno bila na live-ovima i eto tako. Nekako će da mi radi zapravo
Fortnite na 1080 Ti, pošto sam izvadio onu grafičku. Ili je napajanje, ili me grafička zeza. Nešto jeste od ta dva. Veljane, ne znam koliko puta treba da ponovim da ne dodajem nikoga za prijatelja. Kad igram sa vama, igram preko koda i to je to, brate. Zatim šalje s kompom, rekla mi Anđela. Daj Milo, šalje s kompom nije. Šta će Milo raditi? Milionerče, što si nerven zbog Ukrajine? What? Jel Windows 11? Jeste, jeste. Debeo si jako masan, kako vam. Jako sam masan, Kelemen dođi, sus će biti slasan. Pesto, ja znači nisam igrao davno, ljudi moji. Imam questova koliko oš. Flor iz lava, šta i to ima? I to su ubacili. Dobro, dobija se experience, šta se radi. Ja volim ovo da ispikćem da mi nema znak uzvika. U šopu, ljudi moji, sac Azaros. Šta ima u šopu, zanimljivo. A, Eastern, sad je Eastern, pa je ovaj, djavo. Ascendant Midas, ne zvjeri. Ali zla dobro je. Pokaži šop. A šta je ovo sunce tijeve? Sud ne sedi. Treba nekog nabildanog lika da ubace u game. Bear hug. Fokus. Šta je ovo? Graven Wings, dobro izgleda. Baš dobro izgleda. What? Šta je ovo ružno ovako, brate? Dobro, imamo neka kola, šta je ovo? Musamun. What the fuck je ovo, brate? Ima Lego, nese. E, ovo je dobra stvar, brate. Ovo je dobra stvar. Samo što je mnogo su skupi, brate, ovi Lego rebuildovi. Baš su skupi. Previše. Šta ima ovdje? Festival PS, ovaj PS, Fortnite. Aaaa! Jel došlo ovo, ljudi? Ima ovaj Vader, ima Operation, evo je 3.75, 400 dinara, ovo nije loše da se uzme. Čekaj, bre, locker. Ja nisam dobio. Da, ti se. Pa neću njega, bre, čoveče. Vidi ovo. Staj ovo, ajde, nema veze. Join request. Darko Stakić, hvala za heart me, brate moj. Margo, pa pokazao sam ti malo prije. Stipe, ajde, brate, nema veze, vidimo se, hvala što si bio. Prvi ste mrli DS8 u item shopu, druže, sad sa Zaros u item shopu, Luka. To je bolje, Simi ili Baka Prase? Ja, brate. Dare, kako si Aco? Dobro je, Dare, kako si ti, brate? Šalite mi join request ko hoće da igra, ljudi. Join. Niko ne igra. Andrija would like to join. Evo ga. Ja gledam desta, nemam vas. Za koga navijaš osim za svoj novčanik? Za svoje zdravlje. Isprobate drip. E, nisam snimit. Moram da nabavim pa ću da snim. Team Rumble. Nećemo Team Rumble, hoćemo bre Battle Royale.
Rede. Kelevan, daj tvoj novčanik. Sutra ću da izbacim short. Jole i ja probamo. Snimili smo tri shorta. Probali smo Prime, probali smo Mr. Beast čokoladu i probali smo Takis. Kelevan i za tvoj novčanik isto je. Tako da, ta tri shorta će izaći sutra preko stavljeg nakustra. Kav ti je Prime? Probao sam crveni, sranj. Bolji monster 100 puta, brad. Vojo, znam, naravno. Šerovao sam na story. Jel to čokolada Takis? Ne Takis, nego Takis. Takis je ljuti čips. A Mr. Beast čokolada. Prikazi Felix Vestove. Ček, da to. Koliko imamo FPS-a na 280 Ti? 150, pa dobro, jebe ga, šta će. Igramo s ovim što imamo, je. Svećemo da slećemo, što imamo ovdje neke misije. Sorry, aha. Overcome the test of wisdom. Ovdje nešto ima ljudi, ne znam šta je. What? Ujera što zakljuje. Te rotiraj da se bolje vidi slika kako igraš. Ne može se rotira, brate. Ako hoćeš cijelu sliku onda na YouTube-u. Tam je mapa, dobro je. Ja gledam šta mi je mapa vamo. Om, pozdrav om, brate. Igraj, kupi playtime, šta je to, brate? Si tužan? Nisam, brate, što bi bio tužan? To bi bio tužan kad imam vas, ljudi. Nabavi ruke za fort, pa to već imam, brate, samo sad sa Zaros, fajtem šopu i eto ruku. Ti njega on je već uzeo pušku. Koliko bi baksa, šta koliko bi baksa? Gađa bre.
Vidi, dajte mi pušku, ljudi. A jebe, umatim, šta ste... Ticija svi. Aj, dobre, da ubijam ove. E, tako. Prate, koliko, od 150 do 200 FPS-a imam na 1080i. Mislim, nije ni to loše. Ali jebi ga, je. A, RTX je bila mnogo bolja. Prate, ja sam vidio negdje metli, da ne mogu setim gdje. U stvari možda i mogu da se. Uvore da dođemo. Najviše ovdje dobijem isto, ja. Gdje ono bilo? Aha, ovdje. Ups. Evo vega. Sada sam FPS, a neko ni komp ne. Ej, kele me. Druže, imao sam čovječe 3090 i crklo. Ili je napajanje. Ajjo, ljudi, dobio sam snajper. Legendary. Ovaj game pobeđujem. Falša, šta? Please, next checkpoint, a ne mogu sad, brate. A nema mi krila, treba je krila, valjda. Deja vu, kako se pravno pišto, da, deja vu. Deja vu. Ček, šta ja sam na mapi bre, aj, gotovo je, nemam sad, quest. Šta ima ovdje neki... Onaj up... Zoom banana, god, what? Šta? Ne mogu preko banane da idem. Ljudi, imate neku bananu ovdje, ja ne znam šta je ovo. Idi u shop poslije te pa švijeti. Šta treba da vidim? Build bubble šta je. No shit. Kako se zoveš Vortu? Azarus YouTube. Dušane, hvala za follower tebe. Au, šta ovdje sve ima, ali ništa. Koristi. Dobro imamo. Zavalja se u kretu, gledam i šut, bat Bojane, pa šta druga? Bivaš čovječe. A, ljudi, gdje ćemo sad? A, aj može, šta daje ovaj? Ups. Power restore vitality, grants healing, siphon effect on enemies, elimination, reveals your location map. Aha, da ne veze. Ubijem nekoga i dobijem KP nazad. To je dobro. Vidi ti to sada ja nisam ni... Nemo materijala. Šta je to? Koliko imate vi toga? Aspect of agility. Samo da je.
Travel through the spirit world, gain charges of other dash over time. Aha, dobijam one ove lučiće na svaki 15 sekundi, ni to nije loš. SS5 kompa. Ali ti imaš, imam gaming i streaming PC, tako da odeš kod mene na YouTube, live sam na YouTube-u, u opisu ti pišu sve konfiguracije. Imaš ocenu, koliko imaš ocenu u školi? Ja ne idem u školu, brate. Gdje su likovi? Pobili sve. Što ja vas ne čujem, evo? Falša. Ne, treba i meni. Šta, alo? Znaš da je alo nekulturno, brate? Da kažeš alo. Ono, alo! Gledaj vamo, ili alo! Crvena zvezda, poz, brate. Ukuca Azaros YouTube i nemate. Pa nije Azaros YouTube, nego Azaros samo. Ajmo u kolaba. Koliko nista košta, fazon 13.500. E, ne znam, brate, imaš ovdje na Instagramu bbgoat.hr. Idi kod njega, imaš tamo. Koliko šta košta. E, gdje ćemo da idemo, ljudi moji? Ajmo ovdje, imam misiju neku. Ne znam otprilike, brate. Tako da ti kažem, slago bi te to. Sad je teško, ideš na Instagram, brate. www.go.hr. Evo, puca me neko. Vi izašli iz kola svi. Da li ste realni, jebate? Jesu. A vi to ubili? E pa, fino. Ubil, fin. Ajmo, ajmo, vamo, imam misiju neko da vidim šta je. Znate, izlazi mi milion Azarosa, ne znam koji je pravi. 154.000 subscribera, druže, znači jedini taj ima. Heal meni ne treba. Gdje si čofio ćemo... Pa ajde brate moj. Pa skill player druže ti umjesto da... Ideš nama ti tu buildaš nešto, zagrađuješ mi kola i tako to. Ko te šiše. U šta sam... Banana, banana. Good work. I mean good work. Sorry I leaned against the button. So Zeus wants to end. Čekaj, dođem na Discord. Jebete mu. Batana. Idem da jedem, koliko jedeš? 6 sati. Brate, ja sam se tako kumirao posle Hasa. Ništa mi ispalo dobro. Za večer ću završiti moj video tamo. I pravo na posao brate ujutru. Kako je ovo zlatna kolka? A to je da je gold. Da će mi spomenuti Infinity, da. Da pomaću na zlotniku. Ne mogu joj ništa, brate. Ne, može. Ej. Evo je. Može, naravno. Ej, hoćemo na ostrovu. Jesi za neki portiš ili... Ja, da, da, da. Ide ovo još i lama ovdje. E, samo municiju za snajper.
kurimo Germals. Oni, kako idem s tom? Pa dodaš mi za prijatelja, brate, i onda pošalješ mi friend request. Za Fortnite, pa Azarus, YouTube, sve sastavljeno. Evo nema ljudi, brate, mili. Još sedam ljudi. Pa čekamo da nađemo ljude, pa... Oho! Aha! Kako to nije bio hit, brate, what the fuck? Pali se meni fotki, pa... Ej, jebi ga, sad ljudi pa... Ne, više municije za snajper. Trebaj me. To, hvala. Daj tri komada. Ček, ukaš ne, ostalo još pet ljudi. Imam puno s... Stefan, je opušteno. Čekaj, ljudi ubijem barem njega sa snajperom, je. Ejda. Klikanje sa snajperom omiljeno. Let me at him. Malo podloga. Gdje ga vide? Još jedan lik ostavar. Gdje li ba? Koliko je sedam? A gdje si, brate, Emil? Vidio ovog. Kaši našta, aha! Sniper je mama. Je mama.
Prvi game, prvi win, ljudi moji. Like, share, subscribe. Ne popio suplementaciju, ja. Kako pika? Molim? Tu. Tu, vrati. Wait to party. Šaljite mi join request-a, ljudi. Ko nije igrao? Alexa Luka nije igrao. I... MD Juka nije igrao. Ako, hvala, vrate moje. Ja idem samo do WC-a. Kasno. Hajde doći ljudi. Pozdrav familija. A, jesi čujem ja ovo što? Aha, čujem se, ajde odlično. Gdje si bre Nino? Ja se čujem duplo. Ako Džuki, aha. Ej, Džuka. Je bi stavio puštu tolk, pošto čuje se sve kod tebe, brate mi. Aj, ljubite, brate, hvala ti puno. Desi Leo, ljubite vrat. Ej, nisam vidio, desi Boki, Vedade, veliki pozdrav se vas, ljubav brat. Dobro vam večer. Starajte, braću. Kako mi sviđa ljudi nova sezona? Kad se čujem duplo je, nemo više. Mi to sam ti ja u gejmu. Ready. Ajde. Ivane, nije mi dosadno. Vasilije, laku noć, izvinite, ne vidim čera da. I, Džuka, Džuka, aj samo... Prigasi, ljubite, brat. Sve čujem kod tebe. Eto. Nekako navesti mikrofon ako može tutorial, a brate kako sad dati da tutorial. Send Kate a message by eliminating opponents. Dobro. Da li ima još neki? To imamo dole, a? Gde hoćete ljudi, meni je jedno. Ovde, a?
Nema tam. Je nešto. Vraća se Pikex ko Andrej koji... Ljudi sad sa Zaro su item shopu ljubi vas gledati. Mogu gledati da trebam to sam... Ej, ima jedan tim, what the fuck? Da bi hvora pre ovaj motor da ga normalno vozi, brate. Gdje bukval ima jedan tim ide isto mjesto da imi. Vas trojica ste brže od njih dvojice. Nakon ja. Nakon drugi. Bravo. Okay. Okay. Žumrči se. Aha. Co to, co ti? Muchis gracias. A Stefane, ne znam, brate moj, zato što može dosta stvari da ti bude, da ti utiče na to što... Što ti ne radi mikrofon. Možda ti nije podešen, možda nije zakačen kako treba. Pa šta nešto možda bude. Stefane, šta ima? Te djuka. Pa čekaj, djuka! Možeš kupa krila i ranger pištol. Ask about a hunt for Midas. To došću. Te sinjino. Pa bjera nije ne malo čas tu nego nešto ne, se bjera. Ne, crko mi mikrofon bre, mislila sam da je crko, nije. Majki. Majki. Ja vam balanč pođe. Evo nas pegla malo portaču. Kako imaš osnovne kad bio mali ocene. A u osnovnoj školi sam bio odličan, a u srednjoj školi sam bio vrlo dobar i odličan. Nekad vrlo dobar, nekad odličan. Na poludrišu sam mogo, mogo, na poludrišu sam bio i dobar čak. Kako će biti izbog? A zaraz kaćemo... Brate, igrao sam 2 sata, 2,5 sata drugo. Ja sam moram, tipa kako se zovem, u srednjoj... Ja gledam uživo i tvoj stream i priča. Prvo polugodište, ovo budem katastrof. A samo smanjiš stream, pošto se čuješ duplo. Ja. Ne možeš ovako. Ovaj... Aleksa. Budem tipa dobar. Mene smanje do kraja. I onda kako se zove, odmah sljedeći polugodište, budem ili odličan ili budem ono... Ima neko med sa šodlom. Ima 24, ali ajmo ljudi. Šta smo dalje? Deče. Ste live sad? Ja sam jesu kodaci. Ajde, dok ću kasnije, bro. Evo, ja imam krila. A, pa dobro. Naši smo se kaže vrat. Opušteno, opušteno. Izo i se vrat. Samo nemoj da... Bezobrazne stvari priča. Da, da, pozdajte se po tome, nima stvari, molite. Znači, vodi računa što predniču nije u redu. Znaš? Dokad streamaš, znaš? Ovdje nas koji smo mlađi. Ne znam, brate, ideću. Pogledao sam svaki tvoj klip. Ej, svaki. Svaki. Hvala, brate. Ima ovdje neka mapa. Zrkupamo vlade. E, vamo su likovi. Ha, imamo ovdje... Dva.
Stefane, ma opušteno, brate moj. Opušteno, opušteno. Samo nemoj jednu stvar spamati. Ako neko treba medkit, imam tri. Što je? Imam ja dva. Uba, čekaj to. Ja Đuki bacio Big Shield i on... Čovjek nije uz. E, sorry, nisam vidio stvarno, izvini. Bacio ti ja... Imao si i ovaj... Eto, jebem ti ovo. Okay. Tu si, evo ti. Treba ovaj pump. Jok. E, hvala. Hoćeš do kraja streama slimati Fortnite? Aha. Koliko imaš subscribera? 154. Malo 155 jedan. Bra. Šta bi ovo zvako, prastam? Ajmo pa ne zanimljamo praktiš. Ej, ljudi! Ljudi, ljudi! Ajde. Vidje ovo. Ne treba pomoć. Da, da. Cijelo ti ima pun. Kanja? Da. Snajp ovo me lik jebo malo. I mene. I mene. Penje se da mi ubije. Ne, ja skočio dole jebi ga. Ej jebo mamo. Jako lov. A ne treba se razdvajamo. Ubiše nas. Ej, diže jedan je ovog. Nokan. Bravo. Sada ga na krovu. Ali uzmi kratice možda pa. Bravo. Kofi. Skočio je gor. Kofi, gorište, sad se zars. Levo. U njivu je otišao. Ta kamera je... A zaraš je giftar nešto? Nema da je, samo... Sad se zarosi. Obušao. Kako kamera, brate? Obrati, ovo će noći. Iskoristio sam u koda, znači. Da. Treba si kartice i da bežiš, da nas dižeš. Gdje su? Ubiti lika. Sad beži. Mene obušao je bio. Možda gubioš. Možda kliku. Sada je ništa kamera sjebana. Moš njega lagana. I imaš to shockwave. Gore. Kamera ovako u sati. Nice, bravo. Samo beži. Nemoj. Novi ti. Beži. Beži, samo beži. Bravo. Imaš ribu iz tebe. Zađi. Drugi te vidio, šta se dešava? Beži pravo. Pravo i... Ne. Što radi. Iskoči, zađi iz pilda. Umirat ćeš. Proveć. Ajoj. Mini. A zaraz, sad ćemo još jedan game. Pa... Mislim, evo mi tim. Moći ćemo, sad. Kucijem. Nemam ovo ljudi. What the fuck, samo beži, brate. Tu možda nas digneš. Odlično. Uđi u kola, pa idi. Nema veze, uđi u kola, idi okolo. Idi na... A zaraz, sliko sam story u Fortniteu i tako vas da ćeš me ripostati. Brate, 100 evra. Story. Džuuu, jebo su! Oš red jebo. Aj, još jedno, ajde. Au, brate. 100 evra. Koji timing, brate, kako sam rekao, ja evo sam čuoš, brate, pampu. Morao neće da se živi, jebi ga. Pa ja stoju da ti giftam, ti nećeš. Brate, što bi si rekao, srali me, brate, familija. U sebi. Ja sam kliknuo odmah red up, nisam u lobby otišao. Ne, pa najbolji iz lobby-a. Zašto brže učita. Aha, dobro, idemo. Gdje je Jolo?
Kući. Dobro. Može ovdje. Znači... Ne gledam. Hoćemo opet na isto mjesto. Chester, container... Travel business while on train, jebate train, jedan molim. Ezra, sad ćemo opet na isto mjesto. Nećemo mrati. Oh, underworld. Može. Isto mjesto, jel? Ne, od tako vas. Ajmo. EMOTIONAL DAMAGE! What the f... Snus, gdje si snus, brate moje, hvala za sunglasses. Hvala puno, brate. Možeš prijeti se trenut da zove se Twitch, French, Franče, ako mogu. Farule, pozdrav Farule. Evo, našao sam bananu. Imamo tim, naravno, paste se. Ja imam snus, brate moj. Evo malo rešio da upalim live, nisam odavno. U, dvojica kod mene ovdje. Eći, ja ću izgledati. Snoska nijem. Nakon drugi. Ako neko treba, imam bananu. Šta sam imamo imao? Pans. Šta se vrati? Kod mene je lik. Gde? Tako, tako, tako. Ubio. Šta ima na boss? Ne, boss. Imam dole neki. Išto imam tebe, Ana reče. Tony, hvala ti šer. Palio malo live, nisam odavno palio live. Morat ću malo češće pa makar sad dnevno. Isto onako. Dođite vam, dođite vam, dođite vam, dođite vam, dođite vam. Šta reći puška, šta je to? SMG. Majke ti. Nije po mene.
Ja uzim. Dobro, ja imam taj džavu. Ja skoro umro. Mene skoro ubio. Možeš u Minecraft, pa brate nisam igrao Minecraft odavno. Imam ovu misiju neku ovdje da uradim. Evo, kod, neko pokupio medaljon. Ja. Ne, dobro, dobro. Pa se lopo žele. Nisam uzem medaljon. Dobro pevanje. Hero, Hades beckon. Ja, a ovi gromovi su ti čarču ili... Ne, imaš tri i to je to. A daj, nema se da se baci jedno. Ima da se nalazi gdje hoćeš. Ili ja sam rešio misiju, mislim da nekako vi imate misiju tu, a... Jo, ne. Ima džabi djete tamo. Uzmeću ovu zvodu. Taj je ovaj Chain of Hades. Samo da... Kaki se ovo čestovi? Gdje? Ti što ti otvaraš? Ja? Filipe, ćofi, stani. Da. O! Ja mi se dešao, da? Hajde ti vozi, bat, ti vozi. Snusi, mali zime, prijatelje. Hajde neko nek drugi vozi. Ne, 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 gdje se često boga mi, jel? Evo ti je Zaros. Dobro što je. Munja. Ne trebam munja. Zeus. Imam ovdje neku misiju sad. Ovdje smo tamo gdje, jel? Ajo, da li je to sniper rifle? Pa ćemo mi dizamo sad. Nisi? Uključio sam igricu. Šta si? Uključio igricu. Kako ba je? Nemam pojma, letim ga. Gdje si? Oho. Lažeš. Familije. Da li uzim ovaj vinc, brate, a? Ja ga koristim, ali samo da traversam, znaš. To se ga zamenim za nešto. Jer lako te pogode kad si u vazduhu. Zaro, sluši igrat Minecraft. Brate, nemam kad da izmijenjam sve igrice. Ti samo ove tri Brawl Stars, Fortnite. A Brawl i Fortnite i to je to za sad. Mislim, nemam čak vremena mnogo ni za Fortnite, ali moram promijeniti da... Da igram mnogo popodne, a kasno, ako uveče nema nikoga naš. Bolje mi je popodne kad ima mnogo više ljudi. Ali, ja se uvek sjebim. Pa nemam da... Pa će biti sutra s tim. Ćemo da aktiviramo bossa. Ne znam već. Ima boss ovdje, a? Da. Ne ima. Ajde. Ajde, dođite. Čekaj. Tu sam. Ajde. Ajde, mogu ja pušku? Moli, uđu što? Gdje? Uvijek. Što vuku, što je? A to je pre boss fight. Evo sad će bossa. Ne, ovo će me dobiti. Gdje što? Dobro, pucaj.
Ima neko za shotgun met. Imam ja. Imam ja. E, hvala. Hoćemo A. Ček samo jedan skin. Brate, nije ovo. Evo, ima ban... Brate, koliko se teleporteš po mapi, glava, brate. Da, to sad stane se zavrnu u vodu, pa imaš te tri kosmičke glave. Šta je ovo? Uj. Šta? A, pa to je često veliki šetvorin, što je unleashao ovaj cage i to, Underworld. Vidi, ja ovo prvi put vidim. Ti su... Došao prvi put igram u sezonu. Chat mrtav, niko ništa ne piše, ljudi. Ja najjače sklipuju sa Djolom. Da, da, da. Izašao je danas jedan full klip, ali ne znam zašto je loše prošao. Evo su spodine i... Jeste, evo ima neki drop. Evo ima nešto u njemu. Pa sad će da padne. E, neko se kuca. Čujem, čujem. Fencing. Gdje je drop? Kude je drop tamo, je. Ljudi, a gdje pucam, ne znam. Ja ne znam, ja pucam drop s tobom. Pa da, drop je pao tamo, ali... Aaaa, kod Lexa, kod Lexa, ljudi. A što ne vidiš ti, bre? Dobio je sve. Skoro blizu je, znači na hit je, brate. Obojice su. Ja sam dvojicu izgađao po 180. Dobro. Bravo. Brate, snajper je snajper. Sad ću... Alex, sad ću ja da te dižem, dođemo. Minus 192. Sad ću ja dižemo našeg ovog. Doći. Evo ti medkit, da ti treba. Čekaj, čekaj, čekaj. Ima vrti. Došao lik, gdje je lik? Evo tu ispred mene. Au, brate, šta mi uradi lik? Ne, lik, meni! Šta je lik? Šta je pomoć? Nokan! Nokan! Dođivam, dođivam. Ne, sad ga mi. Tu je oko mene u boksu. Pobegao je sad. Ej, jebi ga, ljudi moji, pa kako sad to? Zaro, sve na tebi. Osta će sva na jedan. Evo ga tu kod mene jedan okan. Ili? Nema ga jedan. Pobegao je. Pobegao, pobegao. Nije tu zvojica, brate. Da, da, da. Nema heala. Imam ja tri medkite. Pazi leđa. Ne. Au, brate. Jebeno mu mamu pičku lije. A otakle mu ovo govno, brate, pa moguće, brate. A još jedno ako hoćeš. Jesi nule, brate, šta ima? Hoćeš još od vas? Trenim da li ima neko. A čeka. Ima, ima. A još jedno. Presta, 50 kb bucks video, jesam, video sam, brate moj. Šta se jeste, preko VPN-a, šta?
Piše nešto po nežan sta Terminator, malo pušteno, brate moj. Sredina sa svima, evo te. Ovaj jak se Bmaster nije prihvatio. Ready shop. Evo nam brzaka. Nemojte slati više join request ljudi, gotovo je, već imamo, puni smo. Hello. Hello. Šta se radi? Evo, kod tebe. Evo sad, do sad sam igrao Brawl Stars. Opa. Nemoš soka. Ušao sam baza na 28. rank, ali ništa od toga. Ej, ali nema veze. Evo. Neki error, idite unready. Pa to kad ne zoveš pravi ljudi da pušiš. Idite cancel. Pa... Idite cancel ljudi. Ne pričam ruski, boh te evo. A to što učimo... Ja ne mogu cancel, mene ne... Hoćemo nobil, da? A-a. Ajmo, da. Dakle, nobil. Ne, ajmo sad raditi. U suštini kad pušem igram solo, tako da je malo ono teže. Da. Pošto ima mnogo timera. Da, to mi, što to mrzim, brate. Isto. To je nekada najgora na stranu. Da može se reporta, bilo bi dobro, brate. Samo reporta za timanje, oni pogledaju tamo. To je win tradanje, to za ovike, to je ono, baš. Ali to je katastrofa. Posebno mislim... ako umreš 9. Ili 10 ili 10. Pa ja ti šaljem sve vreme rekvesta, ti ignorišaš. Druže, ima više vas, znači ne mogu ja da ubacim vas 10 igra spad. Kapiraš? To već ima istina. A sad sam skontao, svaki put ja dođem da igram, to je negde 1 ili 2 kada imam neki test. Kako da je? Dobro, ne veze, malo vremena je prilika, igrat ćemo. Jovan Beštić može pozdraviti. Prijatelju, za tebi nije vreme za spavanje, 1 sat. Meni? Ne bre, ovaj Jovan Beštić. Gdje ti gledam, laja na YouTube. Gdje ćemo lenat? Tako, imam tu misu. Meni je sve jedno. Možemo odmah. Gdje lajde u 3? Neće, još. Možda ovaj game igrasimo dosta. Idemo. Tako da. Idemo ovdje. Dimitre, prijatelj, ja nešto što vam ljudi nije jasno. Znači, ja ne mogu igram sa svima odjednom. Na vama je da me dodate za prijatelja, posle toga da mi pošaljete join request. I to je to, bre. Vi nadate se da ti da akceptu. Jebo sliku. Te pobeže. Ubijem. Jel mogu? Samo što sam najem dobro. Evo me. Dolazi čak. Čete. I want to help you. Check it here. Fuck. Eto šta je radi. Proti, imam ovdje u sebi ko zna koliko. Da, ovdje ima baš puno neka ovdje, ono. Samo jedan lik solo. Gdje? Bra. Još vojic. Da, to je jedan dole kod mene. Ne! Kempa! Decom. Gdje? To dole. Ne vidim ga jebemo. Imaš healo. Dobro. Gdje je ovdje ti... Ne, to je. Ne.
Bježi, bježi. Previše lika. E, jebem u mamu. Ne, jebo mamu, ti ga moguće. E, jebo. Ne stavim s početka. Na IG ti pišem, aha, važi nule. Ja sam skontao da me puca kroz zid i nisam stigao da uradim ništa. Jebio. Ima dosta čudnih skinova u item shop. I samo ne razumem zašto su dodali Lego kućice. Niko ne igra Lego, ali okej. Okay. Kako misliš niko ne igra Lego? Ja volim da igram Lego. Pa kao, ti ne mnogo malo Lego? Ljudi. Ne. E, lažeš. Lažeš. Ne. Ima Minecraft, ono. O, moj brat. Šta to? Ja, sjećam se kad je Minecraft bio popularan. Oj, šalj. Pa da, ali kao, kad je bio na prvom. Ali je dosta manje. Da, pa tako nekad bude top, pa... Ma Brawl Stars se sad vratio, ono, sad da, igra da. Više ljudi nego prije, ono, baš, mnogo, baš mnogo. Ono... Da. Mnogo još. Pogotovo stariji igrati. Da. To sad, a sad još kao su rekli da će vratit ove mega boksove i to kao, ne znam da to je istina. Kripta dosta, kao brate, vidi na neto, ljubite, brate. Ja se sjećam kakav je to bio hype u vreme Minecrafta, sednem, svaki dan čekam novi video od Azarosa, Ćofija ili Imperator onog Efikasa. E, ali ja mislim da je sad mnogo teže dobiti brolera nego što je bilo ranije. Ja iz oni stara da, grupa... Da, jest, Sad, za leđi pravera iz leđi e, star bro. Je free gameovi, free block. Ćao, bata. Free banovi. Kakvi retardi, bata, ja ne mogu. Meni sam uzeti žao s kamovi tako da... Da, imaš neke djece koje stvarno povjerovaju, to je onda... Glavi vimoce ko ja, druže moj. Moj Ede, hvala, drug Ajde, izgubio kamo. Pazi, skamo još nekog starijeg lika. To mu je bemater što se nije opametio. Među 20 plus godina. Ali da skamaš dete, brate moj, za prvo star za kao. Pa jedi govora. Mislim, nikak, da, ja sam nikakvu baš vrstu štio. Skama ne podržavam, ali ono, da skamuješ djecu, to je baš dno dna. Moj druga, igrali smo Roblox. I sad kao free Roblox je nešto bila. I on, ono, gdje smo šta, imali smo koliko, nemam pojma, pre koliko godina. I izgubio account. Mhm. A trošio ono malo para na igru. Ali najče kad sam im ponudio onaj novi akaunt, rekao sam da imam 1000 trofeja, odmah me bloko čovjek i otiša. I nije uopće tija ona, više. Kad sam ga baš htio pitat, da ga vidim da li je skemer. Ja sljedeće mi povode. Imamo jedan kod. Da. Ja vidim da lande, jel ne znam gdje. Ja da 40 va... Dead! Bravo. Eto. Dobro, još ja. A 40 va... Da ga hitam. Dead. Knockan. Bro. Bro. Dvojica su, znači, mrtva. Da, još dvojica su osta. I dvojica su osta. Mi su jedan odleteo vamo čak. Ukravo. Ja bio od jednog. Evo. God. Prime Choki is there, can Prime Azar. Čekaj, s ovim lancima možeš ti imitno privući?
Aha. Ne znam, ali može. Da priučeš. A čekaj, čekaj, da pravim. Čini mi. Ja, bege. Ne, mene. Dobre, da si hilaš bez mene. A, možeš glasan. Možeš. Dobre. Ne! Što? Kako propade kroz ruku, bro. Alo bre. Nervozno. Digni mi glavu, ovo sam. Da. Bačve. U nas. Jupi. To? Čam bre. To. Hopalac. Sad smo kuna. Evo to vam je šargan koč. O, to šargan. Čem ići bossa fight. Banana. A šta daje banana? Daje moći od Zusa na par sekundi, onaj veći skok i sprint. Aha. I daje... Regenerira ti HP. Da. Okay, hoćemo boss s Joskom, a? Ajde. Right. Štim koji daje ovaj dan? SMG. Ne, SMG. Ne, ovaj daje shotgun mi. Gdje si bre pošao bre, čak ti bre? Gdje si pošao? Puti ga! Puti me, bro. Vlas. Tu duomo. Au. Ho fatto un dođi bre ovamo. Evo aspekt. Uh-huh. Šta ovo da radi? Nisam da ti box pa nisu. Da ti daje dash kroz sekunde. Znači puni ti se dash. Azaros! Dođi bre ovamo. Molim, nemoj se čekaj, imamo. Ete iz lemon. Nemamo, ali se. Šta je to? Ima neko metke za AR, imam 2 metaka do sada. Ja imam malo, ali baš malo. Nemoj to, brate, počinje me nervira. Pa nije smiješno kad završiš na blopu isto. Oh, shit. E, više opored imena piše ko nosi beč, to nije bilo... Good shit. E, da znate, ja imam 5 minija i 6 splasheva. Ja imam bananu. Ja imam 2 ona, fiza. Na mini? Evo me. Do. Bruh. Munja. Pazi, munja ima neko. Jebo, mater, u kojoj sluši ne možete. A što, mazimo, hvaten. Daj, munja, raspala. Joj, brate, mali. Znači, nema ih nigde i u jednom čitav tim ti skoči na glavu. Koje pičke, bre. Krekam, nema shielda ovaj. Dead. Bro. Ja se ovdje lutam. Ajde, taman, tu je da ne pika, bliži me. Ja idem reputat, a ti revive.
Ćofi! Desi, Bojana, jes dobar, nemate. E, pa nema me, više sam se usredsredio na klipove, nego na live-ove, pošto... Nema nešto mnogo zarade od live-ova, pa mi se ne isplati. A klipove barem dobijem neke pare kad izbacim. I onda moram malo više da se usredsredim na klipove, ali voleo bi da streamim, ali nemam vremena. Jedino, kad bi klipove išli mnogo bolje, pa da najmim editora. I onda editor da edituje, a ja da streamim svaki dan. Editor Čofi. Ne. Pa Čofi kad može, jebe ga. Nekad. Čofi mi baš edituje video sad za subotu. Opa. Tako da bit će... Imaš mini. Uviš. A evo, ko će grom ovaj, evo to. Zeus. Češ li se lijepi grom, ne treba mi to, imam bigle. Nemam ja, doći ga potrošim. Aha. Da. That's it for now. Likovi su na vlaku bili. Kako su bili? Na vlaku, ali tamo je negdje daleko. Tamo. Samo čekaj drop da pozovemo je. Znači. Od mene li koji? Profi Dobrica. Komer. Kako je legenda. Evo me, dolazim. Tretan. Ukradi mi kill, nisi treba. Evo, ukradi mi ovaj. Nice. Brr. Vrat. Kojku, hvala za hard win. Čofi, još prvata ovaj gun, gle. Može. Uuu, mitika. Da. Brutalice, vred, hvala ba to. Ništa. Ovo ti je prvi put da igraš sezonu, ili? Tako? Da. Danas mi pravi dan. E, kako ti je? Pa, iskreno, baš mi zabavno sezonu. Ej, Eliko ispred nas negde... To mu znači. Ne, nemam polaš sad. Ha, vidim. Našao? Da. Gdje je jedan sliku, ne vidim ga je. Da, jedan lik. Obio sam. Čofi ima hand cannon. Što? Imaš digao onaj. Buku, sve ima po tebe. Pa što? Hand cannon, šta je to? Čekaj, evo. Digao jebote. Da, vratili. Može. Da, sam možeš kao onaj, kako se to kaže, stavljat ono, da. Da je kužima, mislim, kaj ne. Dva je slikova, ajmo negdje da ih nađemo. Ajde, bre. Nemoj da padneš, bre, Čofi. Nemam polaš. Čekaj. Ajde za sljedeći put. Pa pitaj, bre, stoj koji nema jebaca, razmišljam šta ste da pitaš. To je malo glupo kad možeš trola timita, naprimjer. Popneš se gore i prilučiš ga. Ako ovdje ti ima bug, gledaj. Ako skočiš ovako, nećeš da primiš full damage. Vidi, nisam umro. Da, ima kids na sebi, a mi... A mi si ja siso vesto. Moram da provam. To je mali opasan i... Čiga, vidu brad. Tako si vidi igra prostara, sam nešto ti brati. Ovi u moju školu. Krije se u špunju, brate, znaš. U drveću, čekaj da se popne. Evo sniper touch. Evo ga. Čofi, vidi. Izve. E, im je to. Halo, Čofi. Nije. E, ima hand cannon ovdje. Teo sam prvo njega riva snima, ali... U, treba mi shotgun, nemoj jebati. Ijem jako kuću. Davaj da. Čakaj da se sakrijem u bušu. Idemo na drop, a? Thank you. Evo ti, Arvo, Aco. Evo ja. E, uzao sam nego, treba mi sad treba snajperemo. Ja sam postao šel. Snajper. Krivo se u bušu. Uf, odlično. Azaras. Azaras, neko na snajpa. Ne, naš.
A? Aha. Udelimo na snajper ammo ako imaš viške, imam 3. Imam. Evo, evo, dođi, čao. Došao. Duži, ja sam Shelly. E, ima misiju ovo. Iz buša. Deši, deši, deši. Mislim se ovdje ne ide, znaš? Ajde, imam misiju ovdje sasvim. A, čekaj. Sam ti da li su delikuje? Jesu, tu su delikuje, čekaj. Stizaj. Evo ga, tako ću ispred mene. O, pazi. John Wick. Jedan je, ja mislim. Da, ne, nije, dvojica, pa si... Ne, ovo je teammate, šta je ovo? Dead! Da, teammate mu dolazi. A nije, nije, jeste. Evi, dan. Evo ga, teammate mu dolazi. Opa, skoro ovo mene. Vidi, gre, šta je? Ja njega noko, on noko mene. Evo. Daj mi pomoć. Ne brini. Da, bravo, bravo, bravo. Pijem šilove, e, ali... Ovo još jedan dolazi. Gađa me sa nečim. Od nas gađa, Lik, šta je ovo? Od ispred, od ispred. Joj, ubit ću vas, majke me, čovjek i tu uvek usereš, brate moj. Što nakon naš prvi Lika, sačekaj, evo. Ja uletim da pomognem ja na jebem uvek. Ubio sam ga. Reloadam. Gde si, čofi, druže? Vidimo se po drugi put. Nina, hvala za follow. Nina, ujakle. Aja, Nina, gdje si Nina? Nikad god se vidimo ti nešto tu čučiš, brate. Ne molim. Aga. Nema nas... Baš je dobro što su sad buffali snajpere, sad baš ide ravno metak, to je baš ono... Neee... Ovi su splašavi sa mnom. Tu su dva biga koće. Jep, ja, meni treba ovaj met. Dobro. Au, kako je ovo auto? Ne, dešao sam. What to? I to radi na struju. Aaaa... Električni, Vlatonga. Ronaldo, hvala za polu. E, jesi vidio što Xiaomi Aci izbacuje automobil? Xiaomi, jesam jebote, daj mi, daj mi. Te bro, nerealno. Aha, evo. Aha. Kako auto izgleda, on je nerealno. Da, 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 brate. E, znam Xiaomi izbacuje auto. A ima i Kini automobili su sad u polu, dobri. E, zašto auto? 50.000 dolara košta base model. Au. Neeeee! Šta je bilo? Pa brate, gdje je u mene? Ništa osta se... Šta? Kaj sa autom kineš damage, to nisam znao. Gledaj, meni isto, 15 mi je skinu, šta je ovo? Ajmo! Ovo je auto... E, stani, gdje ćemo, imamo drop ovdje. A i tu je... E, čekaj, čao. E, imam ja, dođi, meni je isto skinula. Čekaj. A ti si sam sebi skinu, nisam ja. Hva anketa, nemam pojma. Ja sam dobar vozač. To, I'm dead. Eto, kakav je zaraz gentleman, pusti malo dete da vozi. Ja se da nećem poginut sam. Ej, desno, desno, deš tu? Gde? Tam pa, tam je drop. Da, da. Tu je i ostrovo. Pa, da ne paneš. Da ne paneš. Napredim snajper. Evo Morito. Ne, treba, prijatelju, treba drop pro da skinemo, evo Čofi ukrade sve i jebem ti sunce dok ne dođeš. Nisam bre! Čofi! Moje. Šta to radi? Nisam. Nije naša, našli smo. Prvo, to nisam bio, ja to je bila fotografija. Neko rebuto. Gdje? Tamo negdje. Aha. Tamo je rebuto nekako. Kakve instrukcije, tamo negdje. Tamo negdje. Ne vidim ga. A to je zadnji tim. Da. Joj, da. Evi, stano jebote. A mi smo bili 14 ljudi, brate. To su. Pa smo pre završili genij. To ode ovaj na njih. Ne, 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 ne idem na njih, idem samo sa snajperom. Iii, podigli smo. Šta nam treba? Au. Auto shot, ne? Nega su me. Ja bežim. Drum gun, vratili su drum gun. Vratili su drum gun. Aha, vidim, vidim. 116 noka. Brate, ja sam pro u snajperu odružao, ovo nema nigde. Gde su? MD-lo. Koliko to snajpera imaš?
E, tako, to je mrtav. Ima neko drve tamo. Idemo full rush! A gde su oni? Ja ih ne vidim. Evo je ovdje. Iđe mi nestane mi municije. I deagle. I... Hoćemo na njih. Ima snajper jebao sliko je pogodio. Bar dead. Ima jedan snajper. Ja ću da se zaletim krilima njega. Da, da, ja ću, ja. Minus 80 bel. Idemo krila. Obla. Dore ne ide. Dobro, evo ga. Nema ga više. Dobro, ne igraš. Zato što igram Fortnite. Nema ga više. A Brawl smo igrali prva dva sata live streama. Pobedali smo, vrte moji. Ćemo još jedno? Može. Pa ja bi da ležem, brate, pola dva. Aha. Iš pola dva. Ustavljam sutra ujutru da odradim trening. I da izedikujem par klipova. Ajde. Sto više. Hvala vam ljudi za gameoj pa ćemo se igrati drugi put. Pa pa. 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 E, da li je to PvP boka? Pa desi čovječe, imate 100 godina. E, ljudi, što da vam kažem, hvala vam svima što ste bili na live streamu, hvala vam za vaše lajkove, subscribe-ove, follow-ove, giftove. Želim vam laku noć, lepo spavajte, još lepše sanjajte, sve vas voli vaš Azeroth, a mi se vidimo sutra u sljedećem streamu. Pričamo, please, ma ne, brate, idem, ne mogu, ajde do 3, kakav, druže, do 3 imaš sat i po vremena, jesi lud? Gdje siš mi zlice, brate moj? Sutra ću pokušati upalim live ranije, znači hoću da ustanem ranije, da odradim trening, da izeditujem video i uveče da ranije upalim live. A zato što ću posle 9-10 da izađem malo u grad. Tako da ljudi moji vidimo se.